imate lokuje, sada nisam i kaže da sam loš lik, odiram je ti. Malo raniji stream danas, rekao sam da će krenuti u 11, kasnim 3 minuta, sad će svi da pišu kao ga, kasniš ovo ono, nema da je neko na to napisao, da bit će ban. Šta ćete to pisati? Če mi daš otkaz? Ti je sad bio malo prije. Dobar dan, dobar dan i dobrodošli u novi live. Uživajte, ljubim vas brat, hvala svima koji gledaju svaki dan. Volim vas, volim vas. Ajmo. Što skebaš ljude u tvojim kazinima, jeli brate moj? Što je para ljudi gube? A jebi ga. Pa da ja idemo plus. Gde si makedonac legendo, pa ti sam samo kost. Zašto si pio juče ne kuturam brat, iskren budi sad, ne budi pičko. A zato što ste svi iz PD-a... Ja sam ti rekao nešto, ali sam pio cijelo vreme first prema tebe svaki put. Ne, jesi, jesi. Ajde, nemoj se ljutiti, izvini, brat. Ma neću se ljutim, brat. Znaš da te volim. Ajme nauči da se kocka. Ajde. Iskupio si sve. Nisam se kockao, nego... Nego tamo da vidim kako radi ovaj novi kazino. Ja sam ovdje radio, 23 kala, gano. Gdje je security? Ja, bio je security, ovdje nema ga sad. Ma šut, bolje je kada nema šut. To je sve fake, ne valja to. Šut moraš platu ulaz, ovako je slobodno. Evo, vamo ima nešto, ne. To, on reketira mene, brat. Evo. Ništa, tu nema ništa, ajmo, ajmo. E, si bio ti Makedonac u novom kazinu? Root of Winewood, opa. Aj, sad će da pokaže, brat, sad će da pokaže. Pa, čuti, čuti, kunta me zove, otkaz. Au, au. E! Da čujem šta kažeš. Šta? A, neću, u kazino smo sad sa Papušimi da igramo malo. Ne to. Zašto? O, dobro kaže. O, dolazi po mene. Ja na poternici, Đuti, veš. Otkaz sun. Daće mi otkaz. Moramo koga spoda sani, ne valja ova. Ljudi, ja na poternici od juče, izašao sam iz zatvora zato što su me pustili preko kidnapovanja Wonderija. Jebi ga, braće, 60 minuta, mnogo je to. Gdje je security, brate? Kako te nema, ja upalim dešte, brate. Pa čekaj, evo, sad ću, uglavnom sam bok te. Aj, uradimo. Ajde, kolega, prebastam hrane ako imate što god. Koji kolega, ti ne radiš što mene vamo u glavi puca. Ja nemam, brate, ništa. Para. Ovo da hrane, izvim. Evo, tata Jurić. Kako si ušao, deda, spidem? Čim sam je skinuo. Ajde, idemo gore, ajde. Gdje je security, gdje je? Gledaj to, vraćaj ovo security. Evo ga, Twice, ovo. Čekaj. Drži ga, alo. Ne može da uđe tek tako. Twice ušao bez puštanja security. Alo, Twice. Gdje ćeš, prošao si pored mog security-a, druže, ne može tako ući. Nema nikog na vratima. Evo ga, vadi pištolje, security. Aj, ruke u vis. A, 5 miliona, 5 miliona ulaz. 5 miliona, račun? A, 1-3-8. Da, security, daj, koji security račun? Ne! 6-3. A, 1-3-8, 1-3-8 broj računa, hvala. Eto, vidimo se. Dobar. Koliko ti uplatio? 1000 dolara, dobar, ajde. A, skamer, dobra, ajde. Aj vamo. Čemu taj jednorog? A brate... Šta je bilo, momci? Šta je bilo? Vidio sam da si pištao onja. Braćo, vi ne znate koliki je ovo kazino. Oni mene, da krenu da jure u ovom kazinu, ne bi me našli nikada. Ali nikada. Znate kolika je ovo zgrada? Znači, ne bi verovo. Ja sad vreme za nešto slatko. Malena. Op, vidjet će se guza. Popo, će mi danas koji dinar? Pa, ne verujem. A, Pope. Ali dobro. E, promjeri mi ovaj crveni auto tamo, jel zaključen. A, sekunda. Jeste. Zaključan, bravo, moj zaključan, obijen. Gasi klimu. Neću gasim, nego ću smanjiti na 24. Čuo, dobro je. A ja je živio. Ništa ljudi, moram da kidnapujem kuntu i na osnovu toga... Ajde prvo ćemo lepo da pitamo kuntu, znači da nam da Angel.
I da lepo izađe ovaj moj, a ako ne, onda laga. Šta ti je s kosom? Ništa, brate. Odlučio sam se za repić malo. Malo da promijenim frizuru. Halo. Dobar dan. Jedno pitanje, moj drugar jedan, jučer smo pljačkali glavnu banku. Sve smo odležali kako treba, međutim njemu je greškom koleginica vaša dala 160 umjesto 60 mjeseci. Da li postoji šansa da ga vi oslobodite tog nesrećnog događaja? Kako se zove on? Luke Infernal. Luke je Infernal. Pa doći do zatvora pa ću biti s njim. Hvala. Zatvor gore sad. On je u zatvoru trenutno, tako je. Ostalo mu je još 60, ja mislim. Još 100 mu ostalo, tako? Ajde, pozdrav. E, Gogi! Pozdrav. Jesi ti pravi Gogi? Jesi ti pravi Gogi? Mama, kad ću ušati? Ovi security je najjači. Kao vrati, govor van, petaj se ruži, meni ulaz, kajte gore. Ajoj. Gogi, jesi tu? Gogi, legendo. Bakje, kaže, zamisli dođeš sa treninga i vidiš čodu tavan dok se odmoriš i vidiš mu ovu frizuru. Ajde ljudi, bacite mane u chatu, nemoj da ste sise. Opa, Veverica 420 baca 420 mane, ljubite, brat. Gogi, brate, nemoj da si se ušteko tako, brat. Okupaj se, okupam ti se skje. Hoću da ti pošaljem link pornića. Kog pornić? Oću, brat. Ako je neki dobar, oću. To sam skapirao, ljudi, jednostavno, porniće su stvarno prava priča. Dobar dan, koliko čipova vam treba, gospodin? Niko, kako da izađem iz ovog? Pa vi ste tu od ranog jutra, gospodin. Da, jutar. Jel, jutarnja je jedna čuprija. Dobro. Hoćete da pozemite neke pare kazinu, pošto ste uzeli mnogo? Pa ja sam od vas uzeo. Recite mi od čime... Šta? Opa, dobar dan. Gogi, revaj me. Čodan, gdje ćeš sef da ti bude? Aha, još nema sef. Ajde da. A brate, ovo je mnogo velika zgrada, brate. Jesi vidio što sve ima? Ima i penthouse gore, stavit ćemo lift gdje možete idete gore. To. Ali mora lift, brate, jer mnogo se dugo ide stepenicama onim, ne možeš toliko dugo ići. Ajde da vidimo gdje će sef da bude. Ajde da prođemo jedan tur, hoćeš zajedno. Znači prvo ovako, prvo mi ovo reci. Dođi malo. Tu sam stavio šank da imate one fiće. Šank, dobro. Da li postoji šansa ovdje da ubacimo da možeš da se preslačiš? Butik? Do jaja, to mi reci, vrate, dobro, ovdje da bude negdje marker za preslačenje, idemo dalje. Sad ću da stavim marker. Na spavanje čoda mrtvi. Brat se prodao za trovo, samo tamo čita komentare. Evo ti kurac, vidiš da sam pročitao na YouTube-u, glupane glupi. Knele KG, hvala za 100 mane, Andrija Z21, hvala za 100 mane, Anđela Marko, hvala za 100 mane. E, reci, vrate. Slušaj me. Reci. Onaj, vaš Čali, Čeng. Dobro, Čeng, reci. Vam je, brate, treba dati posao, ali rekao je da ne može on, nego da možeš ti ili poliziv. Da, ali ja ne mogu da te zaposlim jer ne zapošljamo trenutno, on te skemo. Ništa, idemo dalje, Gogi. Važi. Tu će da bude marker, znači, jel tako? Ali to je sve posle restart. Evo sad ti piše gore Yakuza Pop. Yakuza Pop, to je to. Što još? Posle restarta ide marker, jel tako? Biće sad, nek samo završimo sve markere za... Aha, dobro, ajmo dalje. Samo da ima gdje ćemo sef. A zašto ovo ne može se otvori, ja znaš? Pa ne može to. Tu nema ničeg, na mapi, okej, dobro, ajmo gore. Ne, gdje se ide ovamo u stvari, ajde dođi vamo. Znači ljudi, pogledajte koliko je sad, recimo da me bringa 178 ID. Ajde donesi 178 ID, bring. Ili kako god. E, možda ga bringaš, to. E, Vuče, jesi ti na dešu? Ovo mi izvijem, brate. Jesi ti na dešu? Sad ću palim, mislim. Da kim da pojem ovoga vlasnika. Svi dođite na dash kod Coda 1900. Najjač, šta je to dash? Izgubio sam milion ljudi. 3 milion, ovo. Evo, ajde, ja ću. Ufam da si ko Čedo, dobro, Čedo. Šajem se, ne. Izgubio sam 3 milion. Ma ja ni nemam toliko, druži, ja vlasnik kazina dobijam 10.000 dolara platu. Ja 3 miliona imam, glupane, glupi. Ne, seri. Da mi 1000 ovi... Aj, pošalji, milion, račun 138.
Ne, 200.000 pošalj, ajde. Ajmo, molim. Ajmo Gogi vamo, ajmo Gogi vamo. Gogi, a ti nam uopće nisi stavio sef i to, ali tako? Nije, nije još, aj vamo, aj vamo. Znači gledaj sad, ovako, prvo da se razumijem jednu stvar, Vuči. Kazino je previše veliki, znači ne, ovo ne može ovako, ogroman je. Ja sam se izgubio, ja sam se izgubio gore isto, brate. Slušaj, ovo, ja sam otišao neke prostorije, brate, gdje nema nazadne. Unentis, ja sam zvao admina, niko nije mogao da me briga, borao sam u relog, dodam da me spavlja na aerodrom opet. Znači, čekaj da vidim, okej, ovdje su čipovi, dobro. Pa možda Sef može da bude ovdje odmah, brate. Ja bi, znaš što je fora, ja bi Sef da bude... Ajde, stavi negdje bliže. Što bliže, da ne idemo do njega, da, što bliže to bolje. Ajde, onda neka Sef bude... Znači što sam imao, ja nisam znao. Dože, vidi ove prostorije, šta je ovo? Gle, znaš koliko ima, evo, ne, ovo ne. Znam, ja sam se šetao. Jel možemo na ovaj lift kad uđemo ovdje da nas baci gore u onaj penthouse? Da, čekaj, sve će stavi. To odmah stavi, to odmah stavi. To odmah stavi, neka bude tu lift, dobro. Dobro, aj, dobro, dalje, dobro. Čekaj, daj žopu. Da istraži... Ma, brate, ovo je lavirint je meni. Ne može, gledaj ovo 600 vrata. Zovemo Gogi je pomoć opet. Gledaj ovo, burazeru, šta je ovo? Šta je bude dobra mapa, je malo prevelika, brate. E, ovdje može bude, restricted access. Dobra je mapa, ali brate, daj, brzo idem. No, ti ćeš kao znati da dođeš ovdje. Sad ću, samo da vidim. Evo, Gogi, već smo ga izgubili, evo ga u liftu, brat se zaglavio. Gogi! Ovdje nas ba... Dobro. E, neću. Morat će... Da, e, gle, Gogi, znači uđeš ovdje, znači ovo je najbolje mjesto možda za sef. Znači odavde, pravo, hoćemo tamo vuče da je restricted access da piše. Ovo nesto, Gogi nesto. Znači ovamo pravo, samo da idemo od početka da vidimo lepo ti i ja gdje je. Ja se ne sjećam gdje smo došli. A evo opet voda. Opet. Eto, si ti vidio isto? Da. Gogi opet vode ima one, brate, procurela voda. Aha, okej. Čekajte, zove me Kunta, halo. Čujemo se, halo. E, čujemo se. Kako se ovaj zove lik? Luke Infernal. Infernal, jel? Da. Dobar moment. To je srpićem na glavi su nam palice. Da, jeste. Dobar čovjek. Aha, ajde. Hvala ti, čao. A ovako, znači, to je to, Vuče, ovo je najbolje. Gledaj, znači, ulaziš pored gdje se kupuju čipovi, stuff only, ulaziš pored, može, tu je, idemo ka sefu. Vuče, bubolenja. E, okej, Gogi, gledaj ti, nema veze, Vuki, AFK. Znači, kad uđemo ovdje, onda idemo levo, i onda idemo opet levo, ja mislim. Ne, nije, nego ovdje idemo valjda desno, na loading bay. Ne, ovo je lavirint, buraz, Gogi, sjebo si nas. Dobro, kad beš u policiji, možda da se sako piš. Office hotels. Okej, znači idemo vamo, office hotels, i onda, brate, ovdje desno, evo ga, ovdje je sef, to je to. Ovdje neka bude sef, restricted access, razumiješ gdje piše, tu brate staviš na ta vrata, ja mislim da je to najbolje. Ovdje su kamere, taman mi vidimo sve brate ko prolazi. Radi kamere u real time, aj prođi tamo. Radi ovo. Aj prođi da vidimo. A gdje je ovo? Trči samo. Gdje da odam? Pa trči tu kroz hodnike negdje, vidjet će se, idi do lifta eto. Ne rade, scam. Skem, ne rad. Ej, gdje ćeš boss action da zapošljavaš ljudi? Se vidi. Boss action neka bude gore u penthouse-u ili nešto u stvari. Ja sam se vidio. Nisi se vidio, skem su kamere, ajmo dalje. A slušaj, a što da ne bi stavili? Možda odmah sve stavimo u penthouse, samo se tpmamo gore i tu nam je gore i sef i sve. Ajde, ali brate, Gogi mora to tek da namesti. Ja ne znam kad će to da stavi, razumeš? Hoćemo tako onda, čekaj da vidimo gdje se izlazi do lifta. Vidio ga, Gogi. Evo ga još jedan lift ovdje. Vamo. Ne taj, taj se natvora. Okej. Taj se natvora, dođi. Gdje je lift? Evo ga lift, ovo je lift ovdje. On se otvori i on tu stavio oni TPM gore za penthouse. I gore imamo i boss meni i ovo. Daj da vidim penthouse, aj. Samo mora da nas, ono da nas, ma klipa da namesi. Gogi, kad si da nam radi, da mi zavari ovo. Treba sef, sve nam je sefo, brat. Koji ste vi pičke, ja ne ver. Ja probao. Ali Gogi iskolira. Si danas na Renin, pa si zatvoran je pare stream, a? Ne. Šta je danas? Petak?
subota, druže. Jo, danas subota, ja treba idem do arene. O, ti nisi normalan, dečko. Kako si budala, brate moj? Evo ga, ja vidim marker. E, da otvorite lift, stani jedan. Pozdrav, pozdrav. E, Popex. E, zdravo, zdravo. Pušiš ti cigare, reci mi. Ne, naravno, naravno. Pa nisam retard do 2021. godina. Ko puši cigare, on je retard, 100%. A upravo si. A sam bambusa, ali šaktivno, ili tako? Tako je, tako je. Ili tako? Tako je, tako je. Samo rke kok. To, to, to. Ovaj tvoj aran je još 50 minuta, mora tamo biti. To, hvala ti. Samo 10 je odlažio, da znaš. A koliko si mu skinuo, 100? Pa skinuo mu sve i dao mu ponovo 50. Aha, jer to je to, 10. To je fair, fair game, ajde, fair game. Ajde, ajde, ajde. Ajde, hvala gospodine, hvala. Gdje ćeš boss actions? Da zapošljavaš ljude. Boss actions, ček da vidimo. Ovdje se vuče belo, ovdje se vuče belo, dobro. Da vidimo kako je lep penthouse, op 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 op. Šibamo belo i pušimo haš. Koliko je dobro buraz ovdje, ja bi živio ovdje IRL. Šta je IRL? Okej. Okay. Gle, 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 gajbicu, gle, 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 gajbicu. Ovo mi stavi da mogu da igram. A što ne mogu da se igraju aparati, Gogi? Evo, bit će aparat. Treba sam da ih sredio. Šibamo belo i... Evo, mi izvinjam se, nema se koliko je dobro ovdje, alo. Da, da, kidalica, kidalica. Halo, bi mogli nama se ubaci ovdje one voćkice? Kao da mi možemo kocka? Pa izgleda ne može, dobro, ovamo ima ovo, o se kupaš malo, da, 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 jacuzzi. Da, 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 da. Vidi se ovo 3 milijana što smo zaradili, dobro. Ajde se što sam opljačko dobio. Okej. Čekaj, ajde onda ovdje, ovdje je dobro, evo gledaj, ovdje brate da bude, šta misliš? Ovdje nešto stavimo, a? E, može ovdje se ući? Da, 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 tu nam stavi sef, a slušaj... Sef negdje ovdje sam... ovako, u ovom, u ovoj prostoriji. Mi je cool. Malo, malo, malo ovdje ga stavio. U sauni sef. Da, da, glupo je, glupo ovdje sef. Mam, gledo, sad ga bilo gdje imam policu neku, brate. Četiri, znači čekaj, gdje izlazimo iz lifta, ja ne razumijem. Alo? Ovo, ovo je labirint, kurem. A šta je ovo, druž, ovo još gori, briši ovo, brate. Gledaj ovo, a ovo nije penthouse. Nemojte kod mene. Nemojte ovdje, nemojte dolaziti. Buraz, ovo nije u redu, brat. Nije u redu. Neko, ne, neko, u stvarnom, u neko stvarno ima volku, brate, gajbu, brate, ja se usterem on. Nema nikovo. U real life. Da, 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 da. U real life. A u real life, vera. Buh, hvala za follow, Mate Pro. 16, hvala ti za 300 mane, ljubite brat. Ja ne znam ljudi gdje da stajem se. Od Urala, recim iskreno. Da, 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 ja ne bi izlazio iz Gajbe. Da, da, ali streamao bi po cijel dan. Okej, okej, okay, da vidimo. Šta je to streamovanje? Šta je to? Šta je to? Ja ne znam gdje si izlazio, ja ne znam šta je, gleo. Šta je ovo, brate? Gleo. Šta je ovo? Zar nekako da panika ovdje, brate, svega mi. Gogi, ti si bolestan, dečko, šta je ovo? Ovo nije u redu, Gogi. Ja ne znam da ti da se snađem ovdje. Nije u redu, da stoji sama, tako lepa devojka, šta je ovo sad? E, ovdje, ovdje, i sef i zapošljavanje, i čim dođeš iz lifta zaposliš i mrš, nema se šetam tamo pola čukije, brate. A lift je vamo. A ovo nije li. A ovdje ne izlazimo iz lifta. Kada je bil? Dobro, slomio se. Ha, da, da, slušaj brate, aj nastaviš će lepo ovo, ovdje, ako tu se. E, tako je, tako je, tu se, to je to. Nema se, ja gubim gore tamo, tražim trigojine. Sef ovdje. Ili boss actions ovdje. E, brošim ozbiljno sef ovdje, ili... Sef ovdje, da, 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 ovdje sef, ovo najozbiljnije. Pa nema, nema da se gubimo, brate, tamo ćemo se izgubiti, razumeš, ovdje sef. Da, i boss action ovdje, brate, u lovo, bovi to je to. I boss action tu, tako je.
To ti kažem, brate. A zašto ima lavabo napolju? Šta rade ovi ljudi koji su ovo developovali? Ali baš je dobra gajba, brate. Bravo, spale za foru, čuo sam je odavno, ajde govi se. Nije u redu. Brate, hoćeš da spremamo mi neku čkuplja, a? Ajde, ajde, alo, a koji sam doktor važni? Doktor, doktor. Šta si rekao, Gogi? Boss action. Boss action ovdje, ovo, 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 levo, ovo, levo. Tu, tu, tu. Ili slušaj, alo, može vama za šankom ovim kao? Ne, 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 ma jok, ma ovdje, buraz, bolje nas karim. Na, daleko je, daleko je, daleko je šank. Kaži da vam povećaju plate, oće, boli kurac. Najjače, brate, mi dobijamo 10.000, ono. Dobro, a brate, barem dobijamo 10 soma, najjače, a tvoj se uzao 12 miliona na kazi. Ja ću krenem se kocka, vi su to, brate, morate. A što ko uzao? Kako? Napisao mi na Insta taktiku kako se zarađuje. Kako, kako, daj mi pošalj. To je to. To je to, brate moj, daj do Sefa da odemo. Ima. Sef, recite ljudima u blizini da se pomere. BM kupon, ne, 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 list kok. Oooo. Vremena se nauči. Gogi, kad ćeš... Ja učio si 6 godina. Kad ćeš da se ubaci, brate, da ne bude safe ovakav, nego inventory fazan? To treba mnogo vremena, a? Pa bit će, ali... Ne, u skorije vremena. A Gogi, najveće što je plav, sa onim sa bladzima, buraz. Ne, sa kripsima je Gogi. Krips, krips. Najveće. Što da bi, jel bi umeti je skriptoš, jel bi mogao da naučiš, šta misliš? Mogao bih, mogao bih, da. Ajmo dole. Ima si 2 miliona, ne 4, brate. Tako da... Ja nisam ništa prilio. Aj samo da zapamtimo gdje se ulazi, brate. Aj, izađi sad. Ne, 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 fail, fail. E, evo ga, piše kazino, piše kazino. Aha, aha, aha. Dobro, dobro, znači izlazimo ovdje na blackjack. Mi možemo i s ove strane na blackjack, a možemo... Da. A možemo i s one druge strane na... A kako da stavimo, brate? Ja samo mi vidimo TPM. Evo, kako to da nam objasni? Da, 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 da. E, bodničar! Sami iz organizacije. Aj s nama, treba da nam istestiraš nešto. Evo je plata, legla, legla. Stigla, stigla plata. Dođi, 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 vamo, to mi rec. Bodničar, pičko, dođi vamo! Alo, samo mi iz organizacije vidimo. Prošli put je bilo samo mi iz organizacije, čuješ? Da, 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 ajde vidimo samo da radi, dođi vamo. Aj, samo te. Aj, častit ćemo te malo, brate. Čipove i to, mi smo glavni. Mi smo ovdje. Dođi vamo, dođi vamo. Ne, ovdje, ne ovdje. Alo, alo. Seri, samo se ti ja čujemo, da, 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 da. Što se samo ti ja čujem? Priča telefonom. Dođi ovdje, dođi ovdje, bolničar. Uđi u lift. Vidiš ti ovdje neki prolaz gore. Jel možeš da ideš gore? Jel vidiš plavi marker? Ne vidi. Ne vidi, do ja, dobro. To, to, to. Više bojim čao, slobodan si, brat. Naravno da ne vidiš kada ovdje ulaze samo zaposleni, aj napolj. Naaa, ja ću skem, skem. Ajde, vamo. Na spavanje. Igrajte. Imaš muzice na partiju. Igram, šta, kako si igrao? Igram ja, igrajte. Kako si igrao? Sve oni igra nekad u životu, ja ovo pojma nemam, drož. Zađite. Povećajte ulog, stavite ulog, ajmo. Kurva, mrtva. Čekanje igrača. Moraš čipove kupiti, brate, bi mogli igrati. Imam, imam čipove, viš da sam stavio, druže, igram, igram. Če ide mi imam sad. Twice, mrtvi koji uzao 100 miliona. Deljenje karata. Kako si igrao ovo, ljudi, ja zna neko? E, Twice. Ja bi pozamio meni mom bratu pomilio. Meni mom bratu. 3 karta, 7-8-3. 7-8-3, dobro, šta sad? You folded your hand. Ne razumijem ljudi, ništa mi nije jasno. Šta ima dealer? 8-4 i 8, nema veću od mene. Ali ima pair osmica. Scam, scam! Izgubio sam čipove. Čišćenje stola. Neću više da igram, neću više. Izađi. Izađi. Cilj je da dobiješ što bliže 20. To si 250.000, idemo. Čipove izgubio. Najveće.
To je blackjack da upade, nije to. E, brate, da mi, da mi 20, 250 samo da, da. Da, pa da, da. Račun 1.38. Daj nešto, daj nešto. Ajde da kupimo, slušaj, moramo kupiti, brate, sad imamo para. I, moramo kupiti, ja imam 400.000, ja uzimam onaj jet ski, on je 150. I brate, da pravimo jače planove za glavno, jel hoćeš? I vatrogasac ima neki dobar plan, aj sa mnom da ti pokažem plan taman, pa da spremamo odmah. Jesi ti upalio stream? Šta je stream? Da, da. Šta to? Ja ne znam gdje se izlazi, kunem ti se. Gle, ovo imamo bioskop. Ne, ovo je igronica, najjače, ček da vidim. A si da... Ne, seri. Ima igronica, matam. U koliko ti ideš na arenu? U 5.15 sam na areni. Aha, 5.15? U 3.15, izvim. Gdje je, vrate, okej, okej, gdje je izlaz, gdje je izlaz? Ja ne znam da izađemo odavde. Aj, pratim te, ja pratim te, pratim. Aha, vamo, vamo. Gdje ste, braćo? Jel' ovo je Ođe? Jes. To, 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 to. Kako je, brate? Evo ga security, evo nam ga security, gle ovo. Da, bez buze. Pogledaj lika koliko tryharda, gle. E, nemoj pustiš ovog, ej, gdje ćeš? Slušaj, kompetitiv. Svakog ko bude ulazio moraš ga pustiti. Vidi govi, gdje si ovo? Ti pravo šo, Vadi što mi... Vadi što mi, brad. Treba ti tri čoveka na security. Kako ti prošao? Kao budalo, kao budalo. Če, kako da stanemo ti i ja ovdje zajedno? Mene si malo prije, druže. Jođa, mene je ovog pustio. Ajmo, omak, izvoli, izvoli. Hvala. Momak, 500 evra ulaz. Security, brate, pa rekli smo da se svako pretražio prema što uđe. Sve se pretražim, sam sprašao, nema niko poruđa. Što rekao? Kad mu neko prođe, najče kad mu neko prođe, brate, izvadi pištolj odmah. Ja dolazim danas ujutro, mi kaže, alo, gdje ćeš ti, retard? Ej, kako se ne pretražio? Nju pretraži, nju pretraži, to, to. Nju pretraži. To će prepustio ovom ovdje. To, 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 to. To će šef, to će šef da pretraži. To će šef da pretraži. A, evo mi ga auto ovdje, neko ga udario. Slušaj, moram da imam... Neko ga udario auto. E, imam plan za pljačku. Nosi Jođu, nosi Jođu. Neće da mi je ključa. Neće da mi je ključa auto, zašto? Mišiću, mišiću, mišiću. Neće, neće, ne radi. Možda ovo nije tvoj čovjek. A pisalo bi ovo vozilo nije tvoje, a ne piše ništa. Ajmo, ajmo, ajmo to. Ajmo ovo za presjedanje, treba će nam. A šta je to? Vidi koliko je ovo, druže. Ma sranjina, ali možda ima dobar armor. Evo je policija, ja sam čuti, čuti, čuti. Ja sam na potrebnici, da znaš. Ne parkiramo, šta je bilo, bre, aj pali. Aj, ja sam maraj kunta. E, gledaj, gledaj, koliko armora ima ti, imaš ti? 22. A, usmor. Ajde, onda pređite kod mene. Bolje pređi kod mene. Idemo, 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 idemo. Znači, gledaj. Ti ćeš voziti prvog sultana, pošto u posljednje vreme dobro voziš. Da, šta, realno. Što, u posljednje vreme pobjegao sam svaku pljačku. Nemoj, nemoj me... Nemoj testirati, nemoj testirati. Testirati, nemoj testirati. Da, okej, gledaj, znači juče sam vidio plan, pobjegli su, nego, znaš šta je fora? Kunta je juče bio tu, ja sam gledao, brate, na dešu, i ja sam bio u fazonu, e, da ja ovu foru ćemo da prodamo jutarnjoj policiji, jer niko neće biti tu od sinoć. Lik je došao i sinoć, i danas dolazi u 10 ujutru, taj lik je stvarno retardiran, bolestan, traj harda previš. Sluše, gledamo, on je juče bio u 10 ujutru, pa je završio kos, ali opet oko 10, i završio oko 2-3 ujutru, i sad opet u 10 ujutru. Ide po taj master. Grandmaster, draži. Čekaj, samo da se setim ja gdje je to. E, gledaj sad. Znači, nađeš onaj... gdje je to, beše? Nađeš onaj hood koji je, brate, ne znam ko je tamo bio. Karl Cox i oni na Panami. Balas. Šta je Panama, šta je Karl Cox, ko su te ljudi? Evo ga, gledaj sad. Znači, zalećeš se tu s ove strane. Ideš levo.
Znači, evo ovaj hud, ne znam kako se zove. Dobro. Znači, poenta je... Ovo ti je hud marabunta. Poenta je da dođeš s ove strane, znači odeš kroz neki autoput, nemam pojma ni ja. Zalećeš se odavde, ja mislim da možeš odmah da skreneš, ali nisam siguran. Sad ću ovijem samo da istestiram. Znači, zalećeš se ovdje ovako, ideš na ovo i padamo na ovu zgradu pravo. E, ovdje nas čekaju sunrise-ovi, četiri. Znači, četiri sunrise-a nas čeka. Dobro, dobro, dobro. I spadamo i odavde skačemo svi na ovaj autoput, razumeš? Ovo je doktorski, brate. I to sam jučer vidio, jučer radio onaj lik. Da, može ovo sa Sultanom da se uradi. Može, oni su jučer radili Sultan Let, brate, taj. Znači, to ćeš ti morati da, a izvežba ćemo sad. Slušaj, sad ćemo da odemo u glavnu garažu, po mog Sultana, da ga ja full tune kod Twice-a. Mislim, meni Twice rekao ću da Sultan ga full tune. Ali imaš prvi od Twice-a, ja nemam. Košta 120.000, da. Meni rekao će bez Sultana ga tune. Šta je bilo s Pandorom? Imaš klip na mom ovom kanalu gdje streamujem na YouTube-u ovaj pop-up? Da, da ga ti izgledaš kad ne možda... Ajde, glavne, a? Moram vam pišem poruku. Pozi glavne, da odemo, svakog imamo 3 miliona, brate. Bolje sada kupimo sve što nam inače treba za pljačke, razumeš? Da, meni treba jet ski, brate, to moram kupiti. I to imam isto jedan plan za jet skijeve. Kupi ti jedan jet ski da imamo dva. Hoću. I daj Yoji pare da uzme, ja ću mu dati u stvari da imamo tri. Čekaj da te odvezem do vamo. Evo nas. Ja ću zovem Bitangu da vidim, on može isto oti full tune-a, dalek tu. Hoće li ja s tobom ili? Ajde ti idi sa mnom, da. Još jednu tu. E, vrate! Halo! E, treba mi full tune jednog sam Sultana, jel možda središ to da dođem do tebe? Mogu. Ajde, javljam ti se. A kad ćeš ti da kreneš da, ono, budeš na dešu i to? Ti si cijel dan tu, što ne bi dešao? Zato što, ne znam... Nekako, to mi svi pitaju i svi me nagovaraju. Nemam. Ajde, prati me, idemo do Bitange, dođi vamo. Ajde. Jesi ti u mehaničarskoj, Bitanga? Jesam. Ajde, sad tu smo za minut. Ajde. Označi mi Jođa ovu mehaničarsku novu. Novu, ajde. Još jednu turu. Za lošu curu. Luka Trljoguska. Hvala ti za follow. Pero25, hvala za follow. Šta je sa kosom, kaže Sadri Karaburma. Gdje si Sadri, legendo, nisam te vidio. E, pa bratu jedno 3 godine. Nema te na streamovima, pičko raspala. Krenula škola, ti nestao, vrat. I braćo, ko je sad u školi i da gleda stream, nek napiše ja u chatu. Op. E, ovaj izlaz, Jođa, ovaj izlaz iz metroa. Tu ćeš me čekati kad bude glavna. Tu me čeka, brati, kod Bahama. Tu. Viš, Bahama je preko, okay, ja izlazim ovdje, brat. To ćemo nešto smisliti kad bude glavna. Dobro. Znaš koji je fora u glavnoj? Da dvojica budu u banci. I brate... A svi da presedaju. I na presedanju čekaš ti mene i drugi neko. I to je to. No. I brate, ne treba nas mnogo onda, a mi taoce nagovorimo da pljačkaju umjesto nas. Razumeš? I brate, samo opljačkamo s taocima i ne moramo da se gubimo nešto, da traje 3 godine. Razumeš? Da. I ti me čekaš tu, drugi vatrogasac čeka, lupam Vuka negde. I to je to, brate. Dva sunrise nas čekaju tamo gore i to je to. Slušaj, evo, kad ti dođeš, sjedneš, ja ću voziti, samo malo se odaljimo i onda ću se prebaciti da ti voziš. Da, naravno, to ćemo lagano. Evo ovo, Krsta. Krista. Kristo, ti i Bitanga, ja mislim da ste vi najviše u gradu, znaš? Da. Vi ne izlazite odavde. Kunem ti se, likovi su stalno tu. Dobro, ovaj full tune Sultana, ajde, ajmo. Ma tebi ću dat koliko mene dođe, znači 50k full tune. Lagana čuprija, lagana, uzimamo i mi uskoro. Ja, minus 1.300.000. Ti će minus u 1.300.000? Neće. To je za tebe, da znam. Lagana, ćemo to vratiti jer imamo kazinu. Da. Najveće ljudi dobijaju po milijone na kazinu, a ja plata 10. Bukva, ebe, to me nervira, jebe. To je to, idemo. Če više sada unmutam, ću od sada. E, pozdrav, kako je? Pozdrav. Kad će Bitanga da krene na dešu? Ajde, Bitanga, kad ćeš čeka? Bitanga, live! Morao bi onda vikat, onda zapratite me na trovo, ne znam. To, da ne može to. To smara. Jel da? Ti ako kreneš, onda će i Krista odmah da krene. Tu su moja braća, samo gazimo.
Ajde, poliži mi šta radiš više, si retarden. E, ajme fiksaj tamar kad si tu, bitan ga, dok ovaj ne dođe. Ajde. To stigao Fultion, stigao Fultion. A mora, ja mislim moraš parkirati prvo pa onda bra, idi ti tamo do glavne, da. Ili ovdje iza nas parkiraj, ovdje je garaža odmah. Jel, jel tako bitan ga, jel mora se, kad se uradi full tune, da se, kako se to zove, da se parkira? Da se parkira. Chedo Raid, ne seri! Pa mora. Chedo Raid je sa 99 gledalca, hvala ti od srca, brate moj. Chedo, tako to ide, nekad ja tebe raid, nekad ti mene, brate. Hvala ti, brate moj. Ako neko obriše, ono, da. Opet će mu biti default. Da. Onda će mu biti default, znaš. Zato za svaki slučaj bolje je parkirati. Bolje, spremiš u garažu i miran si, baš te briga. Aj, hvala vam, vidimo se. Ajde, ajde. Ja parkirao, jes parkirao? Ajmo, ajde da testiraš. Molim tu jedan auto, molim tu jedan auto, nemoj da idemo, brate, ovako sa... Ajde, ajde, onda ja ću parkiram ovdje, čekaj, dođi. Ajde. Još jednu turu, založu curu. E, jesi mi zapamtio put? Jesam, jesi mi gledao deš kad sam bežao od policije? Ne, ne. Ali pišu mi svi ljudi na dešu kod mene kao Vuk vozi bolje od tebe, ja kao, ko je Vuk? Šta je Vuk? Sad ću ti označim ovo ovdje je skok. Znam li skok tačno, pa mora bonite, znam na pamet. Ja, otprilike, ja ne znam ni ja tačno, gdje, ali tu negdje. Ovaj, po... Nabavili... Dobro, lepo ide Sultančić, lepo ide. Lepo pa ide, dobro. Lepo ide, lepo ide. Samo je, handling je loš na Sultanu, to me nervira, brat. Top speed su povećali, vidiš, sad idemo i 300. Ali, brati, handling je preloš. Kao kočnice i to, baš moraš da budeš doktor da bi znao, ono, da skrećeš. Op. Pit. Pirita! Ne, kak su ovdje bili. Dobar mu je armor stavio, dobar je. Okej, okay, udario, molim te. E, gledaj sad, idealno bi bilo naravno da dođeš s onog puta gore, skroz, razumeš? Idi levo ovdje. Jebi ga. A, znam. Gledaj, ti jaš se provali na čupljačci, brat. Svaki plan da bi uspio, moraš bar malo na freestyle da pobineš policiji, bukvalno... Naravno, da. Ali jebi. Tebe. E, evo, jer ja sam sada svaki put, izgubim ih malo, bukvalno dve ulice, pozovemo valet i odem u dva različite stan, radi se i pobejnamo. Tako svaki put. E, evo ga skok, desno od nas. Da. Sam sve kako bi ja trebalo dobro na taj skok, znači ja bi trebalo skočim. Znači tu, još levo, još levo. Poreći kroz bun, brate, kroz bun. Znači, kroz bun ideš, da, i vidiš koliko te više te baci nego ovo desno. Iz tog ugla ulaziš bukvalno i skačeš. Ali samo se zaleti jako odatle, iz te ulici. Ovako bi više. Da, eto, samo ne da ga kriviš tako u posljednom trenutku. Će te proklizat zadnji. Ko je server? Revolucija. Penzioner, hvala za 900 mane, Desi Lenax, legendu, igramo posle. Paulo Gamer 1950, hvala za 200 mane. Šta je sa frizurom? Brate, malo sam izmenio frizuricu, ovo ono, brate, istripao sam se malo. Bježi, jebem. A pazi na stepenice, nije do lokalca, nego si udario stepenice. Ok, morat ću kupiti perke, to je. E, me čujete? Udario si u stepenice, tevra, nije do lokalca. Idi u desno, slobodno, levo tačnije. Da, desno. Moje desno. Dosta, ovo ti je preveliki zalet, vrat. Svakako moraš da skrećeš tamo u onu ulicu malo. To. Sad full speed. Pravo sam. E, to je to. Za malo. Ne može sultan. Može, vidjet ćeš sad. Loše on skoči usro. Samo da ga... Boli me ovo kad drži, ne znaš? Osjećam kao da me steže neko. Ja znaš šta je osjećaj? Evo sam ukončio, brate, usro. Ti se uspavala! Ne si uspavala! Pička, dobro. Šta je to? A onda bolje se, ako ti znaš ovaj skok sigurno da pogodiš, onda bolje se premestimo pred skok, da ja probam malo da je pobjena freestyle, ali ako premestimo se pred skok ti ga uradiš. A brate, ja sam isto, ja nisam probao sa Sultanom, ali daj da probam sada. Ja probam sad. Reci.
Samo pravo. Evo ga. To je to. No, samo je, nije toliko on... lako, ali jebi ga, možda se uvodi. I ovdje nas čekaju sam... sunrise-ovi, razumiješ, skačemo dole i to je to. Dva, znaš koja je fora? Dva sunrise-a nas čeka ovdje, ti i ja, vrate, sami pljačkamo glavnu. Juče smo Česa i ja sami pljačkali, samo teramo taoce da nam kupe pare. Nađemo tri taoca, oni pljačkaju mjesto nas. Ti, juče se ti Česa sami pljačkali. Sami, da, da, naš dvojica u glavnoj, ja neću delim pare sa Twice-om. Dobro. On zove Petru, Buraz i ne znam, random ljude, brate, onda kao daj, neću da dam pare, mišu kurat. Ja me znači opet danes kog da ga uvežbamo. Ajde, probaj još. Vučad, ovaj Poli, da ti pokažem jedan skok kod bolnice vozi. Ejo, Bilba! Čekaj, samo ovo je iskra. Ajde, ajde, ajde. Znači, ja preko brada ovdje. Opet će da bude SS. Da, bukvalno, bukvalno. Ma znaju, ne, zna, a znaš što je problem, oni sad znaju, oni znaju za ovu foru. Juče je prošla fora zato što su ovi likovi prvi to uradili i to su likovi radili koji ne streamuju, razumeš? I oni ne znaju, ne, oni će sad sigurno vidjeti nekog od nas i oni znaju foru i reći će aha, sad silaze na glavni i to je to. Kunta ti već zna foru. Kunta zna već foru, da, da. A svakako mi... Svakako mi imamo mjesto za presedanje, razumeš? Sad će Vukadina da pošalje kadeta da se popne na vatrogasto, vjerujte mi. Najče. A naš ko mi možeš na dež, pop? Ko? Car Cox. Ne, seri. Da, da. Legenda, legenda, on je jedan od najjačih. On je da, jedan od svete trojice. Ajmo probam se, da. Ti sad voziš bolje od Car Coxa, on gleda juči, moguće, brate, ako mi jako bude zato ponomećaš sigurno. Jel imaš ništa da ispucamo lagali? Jepek, provjerite kad krenete. XX Matija, XX, hvala ti za follow na trovu. Hot Zera, hvala za 100 mane. Staško 166, hvala za 100 mane. Sinoć Lux na streamu rekao da će te zvati danas da dođeš na Panamu. Ma, Panama je druga priča. Dobar, dobar. U, dobar, dobar. A znaš šta bi bilo? Znači 2-2 si uspio, jel možeš 3-3? Možemo, što ne bi mogli, što ne bi mogli? 69, prosto ovaj, armor dobar, dobar. Shift, drži shift. Šta je shift? Šta si to, brate? Mišić onaj, shift. Znači... Šta misliš da kada koliko si najjači vozač u GTA? Pa jedan od. Vidi ođo što znam fore. Nije najjači, ali u top 3 kažem sigurno. Realno prelagan je skok. Karl Cox, znaš zašto? Zato što Karl Cox tebra vozi pre svih nas i taj lik zna foru. Znači ne možeš da uradiš skok, a da on ne zna, razumeš? Sranje fora, jel? Nije sranje fora, šalio sam se ljudi, ej, nemojte svi mi da kažete najjači. Zala toliko, sam normalno. Pa ne moraš ti da ideš druže s kraja. Mali voli bure, hvala za follow na trovu. Odavde do ove vetrenjače ti je dosta. Da vidimo ko je subscribe-ovo na YouTube-u, samo sekund, opa, izlazi sada. Mire, hvala ti što si uplivo u Jato Delfina. Uuu, zajebo te lokale 100%. Kako me zajebu, kako me zajebu lokale 100%. Ne možeš 3-3. 6%. Ipak 2-2 samo. A zajebana, brat, ako ti ako ne... Šta zajebana je? Da, zajebani je skok, iskreno, ali ako uspeš tebra, mi smo lagani. Ne, lagan je skok, ali zajeban lokalac ako ti izleti. Aha. Unlucky, ali možda izvučiš odavde? Nikak. A večer te je počelo... Viš ovako nam se desio, ono je valja nikako tebe. Ja. Čo, da li ideš danas na arena e-sport? Idem, idem, ja, ali u 2. Ne, u koliko? U 3, 15, tako nešto. Večer te je počelo... Moramo li periti jedne potrebno. Gde je moja djevojka? Znaš da sam djevojku, ja zaboravio da ja danas da je subota da imam stream. A sve sam bio sa stramirom. Ja uvijek tako nešto zaboravim. U 3, 15 mi je stream. Ništa, onda ću streamovati do pola 3 i idem, ne, do 15 do 3 idem tamo, ne, do 3 i krećem tamo i tamo palim live. Druže, imaš 3 miliona, nema da sereš nego diži par. Jebote, neću toliko da streamujem, brate, kako zaboravim subotom da imam to. To mi se uvijek desi, razumeš, uvijek nešto zaboravim. Ovo u prodavnicu. Ne znam, subota jebena, zaboravio sam da imam stream na areni. Drugar, ovo je u igrici me podsjetio. Kao, jel danas streamaš na areni? Kao, što je danas? A, u subotu. Ja mislio danas petak. To ko ima jači armor? Ko ima jači armor? Izgubio sam samo 2%, znaš? Da, lagano ti bi. Cajpara kaže, dobar dan moja braćo, moji ludaci. Gdje si Cajpara, siso, nećeš da uđeš nikad. Znate koga moramo izbaciti iz Jakuze, Cajparu? On lik nikad nije tu, stvarno kick ide. Imam ja fix, ja ću fixati auto.
Razjebaš? Daj. To nisi normalno. Mislio sam da kupuješ čips. Ali Cajpara je ostao u Yakuza, ali mi su sad u kazinu, ali se zove Yakuza. A Cajpara, sis. Neće lik nikada dođe. A on ima najbolje planove i nema lika nigdje kad nam treba najviše. A jebi ga. Gdje si bio Cajpara kad sam bio Niko? Ček, kupim čips. Čips, ne najedem se ništa od njega, buraz. Ništa se ne najedem. Čips i 15 voda. Vozimo full tune auto, jedemo čips, čovječ. Koliko, e, ovakav da je inventory, brate, u sefu, zamisli koliko bi bilo da ja. Da. Prebaciš, ukucaš i čao, brat. Gle, jedno, 16 čipsa, moram pojedem, mrtvih. Evo ja, 15 jedem. Moraš u burger shotu su naprijed da bi kupao burger shotu, jer ovo ništa nema. A da, ali brate, u burger shotu nema nikad nikog, moraju da stave da može da jedu. Da, to jest. To je to, ajmo. U stvari, ja ću još malo. Ja nisam još full. Ajde, ajde. Samo da izijem ovo, stani. Ja i skoro full, 16 chipsova pojel, nisam se najao, ali ajde. Pojel sam 5 minuta. Luksa, brate, hvala ti za sub na YouTube-u. Sad sam ustao radio noće, sad ulazim danas, ide laganini. Kad ulazim, Cajpara? Kad? Da, sam radio sam, da. Kaže Air Max, priznaj da smo najbolju glavno odradili juče Comi, Aizi i ja. Smorio sekunda kad smo pobegli za jedan minut. Air Max, mi sad testiramo, brate, istu taktiku. Jesi vidio, brate? Hoćemo to da uradimo. Isti plan. Hoćemo danas dokazati tu da opalimo jedan laganini plan i da ih bacimo na aparate. A Cajpara nemamo, brate, nemamo sada sredstva za glavnu. E, gdje je Gogi, gdje je Gogi? Jao, Gogi je... Gogi, treba ga cimati, ja sam zaboravio da mu javim. Gogi. Ovo mi sviđa. E. Viš, plata nam izgleda na pola sata, čuješ? U koliko se, sad ću zapamtim, 11.50, aj zapamtit ćemo sljedeće kad će bude, sad je 11.50. Ne. Čekaj, stani da Gogi dođe do nas. Treba mi seta, 3 termalne, brate, nestale su nam i sef. Slušaj, jer sam ja sam upalio deš čačom pre 34 minuta, a 5 minuta poslije deš sam dobio platu. A Cajpara ti imaš termalne? Znači da, na svakih 30 minuta. Do jaja, vrat. Idemo na Zlataru, odmah spremamo, može? Bežimo freestyle i jedno presjedanje. Da je Jođa nešto, buraz. A da, moramo otići po njega. On mi je izašljivo. Ali ja šefara, što Jođa dođe na 15-20 minuta i samo onda lig, vrat. Ti si bravina. Jest. Jođa, kada si u gradu? Ja, čitav dan. Ti čitav dan. Ajde to. Da. Sada spremimo. E, vozi do bolnice. Šta ćeš tamo? Samo da ti pokažem ovaj skok, čovječ. Koji skok, brat? Daj mi sada vozi. Sad ću njemo dva u napred, jedan nazad. Nekak je puno, čovječ. To si zaletiš pravo, tako? Mhm. No, pa skok. To ne znam. I trebaš ovdje između da propadneš. Najveće dik je počelo. Ovdje dole. Nemoj, sebećeš na marmor. Neću, evo te, ajde. Ne, ajde se, Gogi. Trebaš između da propadneš ovdje. To, brateško, si lu, brate. Nije, brate. Mislim, malo je šansa da si prođeš ovako, brate. A što pitaš do kad sam u gradu? Jer te nikad nema, brate. Jer mene nikad nema. A, dođeš na 15 minuta i odeš. Pa, realno. Kad se vozim samo s tobom u kureta. Koji mi kuka, kad će, šta ćemo sad, šta da radim. Realno,
Sad je mnogo zanimljiviji nego pre, brad. Sad imaš šta se radi. E, el ti el vežbaš skok? Ajde, ajde, izvežbaš još. Pa da. A lokalac, pazi samo za lokalac. Sada ga probamo još, dva, tri puta. Koga sam radio za lomiš? Znaš koji je fora juče s onim planom, Jođa, ako si gledao? Mi, onaj plan je dobar, samo nije trebalo da se penjem onako, nego, brate, najobičnije, ono sa one strane da skočim u rupu i to je to. A i, brate, i oni su malo, jevi, skemali. A jebi ga, brate, ne možeš ti da ideš da pljačkaš likovima koje ne znaš, razumeš? Ma nije, svi su okej likovi, nije to problem, nego da nam nisu uhapsili, uhapsili su nam onog lika, kako se zove? Nije strela, nije strela. Ne, Gogije, Gagija. Gagija su uhapsili. Gle, ali imam šta problem, brate, to što ti pljačkaš sa ljudima za koje ne znaš da su dobri. Čekaj, stani. Gle, ti uzmeš bilo koga na presjedanje, a ti blejera, razumeš? Zato vole. Čekaj. To je to, ajmo dalje. Čekaj, probam još jedan, idemo. A brate, juče si isprozivao mnogo, brate, Gogije koji nije uopšte kriv bio. Gagija? Misliš Gagija? Da, Gagija. Ali brate, zato što neko laže, razumeš? Ovaj iz policije je Vukadincu rekao da ga je zaustavio u tunelu, a Gagi meni kaže da je zaustavljen napolju, van tunela, razumeš? U hud. Ja iskreno više verujem Gagiju, zato što mi smo dogovorili, 7 puta je rečeno, nemojte ići u tunele dok mi ne krenemo. I nisu retardi, razumeš, ljudi su normalni, znam da procenim ljude, brate, ne bi čovjek vozio po tunelima dok mi nismo ni krenuli. Da. A može ovaj skok 10 od 10 puta sad mogu da uradi, to je to. Da. Samo da ne izleti lokalaci, to je to. Da, a skok je lagan, nego je samo fora, brate, da nam lokalac ne izleti. I realno 4 ova sunrise-a gore. I probaj, kad skačeš dalje, probaj sunrise-om da preskočiš na drugu stranu autoputa. I onda da ulaziš u ovu industrijsku zonu. I jedan tu, a jedan autoput da nastavi, razumeš? Ako radimo glavno. Ček samo, pokušamo još jedan skok koji sam juče vidio. Na jednom dešu, samo ti pogledamo. Ali taj skok ti prate lagano. Da, jeste, ovaj skok mogu da isprate zato što sad znaju. Znate što je problem sad s ovim planom? Što ovaj skok će ispratiti jer sad znaju. Juče su prošli ovi samo zato što je bio neočekivan skok za presedanje. Razumiješ? Ali glavo, mi, oni će sigurno, dok oni slete tamo i sve to, mi ćemo, verujem, ćemo imati vremena lagano da... Da presedamo. Da. Motori možda i neće ispratiti, realno. Sad nam je to. Jesi samo pomerio sam setup ka zidu, Drauzines. Samo da... Pozdrav Drauzines, gde si brate moj? Pojente što će... David Bra, hvala za 200 mane. Ko je ovo server? Ovo je revolucija. Moram da kupim nove slušalice, ljudi, razmišljam se da uzmem... Razmišljam se da uzmem one kako se zovu SteelSeries, jer mi je neki lik u radnji rekao da su one dobre. HyperX su kao poznate, ali ne vjerujem da su najbolje, i Logitech Pro X, između tih slušalica se razmišlja. Jer se raciju na Kripse kad smo ubili Makedonac. A veče tek je počelo... Ajde, smaraj. Mala, samo smaraj. Skok radiš? Njem se ne. Ojoj. A, skok on je trebalo, skok on je glava. Imaš, zaleti se ovde, na ovaj mali bržuljak. E, malo ćemo se skroz gore na autoput. E, sad nisam imam kako se radi. Igra 25. E, to što moguće sad imao. Oni su sad mislim odbacili o... Ali oni su mnogo jači auto, brat. Dakle su oni odbacili sada? Ufar. Al džaba kada ovde je probijeno, brate, i proći će, razumiješ? Ulažemo ovaj svijet kad taj ne osuši. Šta ti? Zela uplivu jato delfina, hvala, brate moj, ili devojko, ako je devojka, ne znam. Zela, hvala za sav, uskoro ćemo da bijemo ženu. Uskoro bijem ženu. Znači da ti cmo. Samo pravo. Ko napiše čoda papuča dobije pan? Maxima Gamer, hvala za follow. Brža ostra, brža ostra. Jel večeras horror sa guhom i ekipom? Verovatno da, skino sam Fazmofobiju. Ajmo talca da nađemo. Ajmo talca da nađemo, jel ima neko piše od vas? Ne. Ajde kupimo pištolje tavan. Da kupimo sad legalni parava. Bolje tako. Trebaju nam, brate,
Znači, i, ja ću uzeti i pištolj i pajser. Je li gdje stream večeras? Ne znam, ne znam. Ne ide, ovako, tako mislim, da. Stoji, da, da? 50 vredo. Čekaj gdje imamo, stani. Nekoliko para ponesi. A, Drauzin je... Slušao, ček sekund. Ono sam jedan pištolj kupi. Ajde, čekaj, zvoni mi fon, zvoni mi vatrogasac. Čekaj gdje imamo, para. E, di se? E, vrate, evo me ispred gun shop. Što planirate, nešto? Ništa, vrate, planiramo zlatarno. Ajde, ovo u save da stavimo. Taoca tražimo. Ajmo, ajmo. Ništa. Da, taoca će naći ovdje. Pa puši mi ovdje će da nađeš kod mene taoca, sigurno. A, de, šta ti dobio otkaz u policiji? Ja sam dao. Ne, je, moj rezidenta mu dao. Ma, izdepirao sam se. Auuu. A koliko si kada? Sad smo jači nego policiji. A lik je molio, znaš da je molio, brate? Da, ostane. Da. Ja sam dao. Najjač. Ajmo upadaj ti, idemo do bankomata, nemamo sve pištolje. Treba nam 60.000 nam treba ukupno. Znači treba nam za jedan pištolj, jedan pištolj 50 soma i pajser 10 soma. Da, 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 da. O, ja sam omašao bankomat. Ima gde hoćeš, ima gde hoćeš. Ima ovdje jedan. Tu ima, ne seri. Pljačkan sa mojim sultanom, to sam me zanima. Ne, ne. No, no. Ne sme da bude tvoj. Da se... Ali neću znati, logično. Mojim sport. Dobro, ti će čistiti. A brate, provjerit će tablice se hiljene. Aj onda daj Jođi pare da Jođa kupi još jedan i da ga full tune. Ili prepiši na Jođu samo, tako daj ključ i to je to. Da, da, da. Jođa će da nestane zgrade, Monk Sultanović nikad neće vidjeti. Bok malo. Jel izlaziš negdje? Pita me Twice ide sa nama, on ima Sultana Fotion, uvek. Tri termalne kod mene, moram da ih ostavim do sefa, brat. Ajde, pijem. Slikaš se, gdje? He, Miksa, nećeš ovdje, iznesi ogledalo napolje pa slikaj u ulaz. Slušaj, pita me Twice ide sa nama, nas trojice da idemo. Ti ja nosimo sve dragulje, nego me pita da ide sa nama. U Zlataru, ajde, ajde. Da, daći nam Sultana Fotion. Ajde. Zovi ga. U koliko auta presedate? Pa ne znam, glavna će te kasnije, vrate. Glavna će vjerojatno kad budem live na areni. Dobro, idemo do sefa. Idemo do sefa. Ajde, hoćeš vući onda da mi smišljamo ujedno i plan za glavnu. I ja kad, brate, budem na areni, da budemo ukrenemo na glavnu, znači negdje oko 3 nešto. Oko pola četiri da najavimo glavnu. Ja ću pitam Kuntu i to je to. Slušaj, znači u pola četiri da najavimo glavnu. Može. Taman. Ali aj pljačkamo, ajmo ti ja sami lakše mnogo, brate. Zato što da, mi je sami, ono... Da. E, čekaj sekund, zovem Kuntu. Alo? E, jes tu? Alo. E, jedno pitanje, ovaj, jedan moj čovjek koji je bio ovdje u kazinu... E, me čuješ? Čujem. Jedan čovjek koji je bio ovdje kod mene u kazinu je rekao kao hoće pljačka glavnu banku. Kao, javite Kunti ako ima muda, pa kao da pita, može glavno to negdje... Glavno banku, da, i pita kao kad smije, kao kad može, glavno. Pa je vjerojatno danas oko dana, ali nema nas sad, možda nas sad danas, nema. E to, danas, najavio bi on danas oko pola četiri, tako nešto, ali ćeš biti ti to tad tu? Biću tad tu, ali recimo... Pozdrav. Monci, samo recimo baš na recimo skinu tri, da utvrdimo još jedno. Ajde, ne znam koliko će biti, pošto je danas... Premeću ja, premeću. Kaže Kunta, može kao, ali zovite oko tri da potvrdite. Da mi za još. Psihički, fizički. Ko da potvrdi, pa taj čovjek što pljačka neč. Evo ga security, gledaj ga. Brate, jel ima problema, brate? Alo, security... E se kuće, slušaj me, mora svako ja pretreseš pre nego što uđem. A neće ovi majmuni pravi se, eto. A kako staneš tako, hoću ja pored njega da stanem, da svi stanem? Guard. Nije tamo bankomat, društvo ti garaž. Ne, super, kiri onda već, dva. Šta se ne da to? Kako stane tako? Guard. Guard. Monci, jel ima problema? Ajmo, ajmo. Op, ej, ubij ga, ubij ga. Security, rešio. Hoćete vi mi da popiš gdje bankomat da je prošlo da par ili da palim, braći? Neću, bo i seći. Dobro, onda ja neću ti palim.
Pa ja nemam ni par. Streamujem, nemoj smarati sad. Čovječ, na sredinu stavim. Au, ja pao. Ovako na ovu crnu liniju tu. Dobro, aj samo upozori ove plave ovdje da ne glume super heroje, molim. Što ti meni pa... Da ne glume super heroje. Na spavanje svi. Kako ljudi šalju toliko brzo? E, idemo. Gdje sam? Prati doktora. Evo ga Twice, pa Twice sam samo kocka jebot. Ajde ti popušti mi ne zoveš na banku, pičko mrtva raspala, znači. Nije plan, eto vidjet ćeš, znači. Nije te zvat napad, pička si što, dješao. E, samo čuti, ne idemo mi na glavu. A, gdje je beš, čekaj ja da se setim. Kako, a ovo brate, ne mogu dađi. Samo da se setimo gdje je. Okej. Aha, evo ga nešto ovdje, neki lift. Aha. Nije to. A nije taj, znam, vamo. Aha, našao si, dobro, bravo. Eliođa može, Eliođa vidi marker. Vidi kurac, moj Eliođa osta. Evo ga, Sef. Slavim se. Stavio Sef. Propao sam kroz interijer, ne vidim ništa. Šta interijer? Recite ljudima u blizini da se pomere. To je to. Ne, otvara se. Aha, ostana. Slušaj, gore se smišljio ponovi, znaš? Da, gore penthouse, razumeš? To. Yođa došao čim je vidio penthouse. Da, gde da, izlazi? Da, da. Gde se izlazi? Aha, ovamo, Arka, ovamo. E, ajde da nabodimo ovu fuksu. Ovo, ostane s kucu. Fuksa, ajmo. Daj nabodi ovu kurvo ovdje. Kurvo, nemoj da mu ne daš pare, bre. Nego mu sve uzbi, čovje. Gledaj ovo sad. Idemo crno. Brote, mi smo uništili ovaj server. Gle, ovo ljudi se samo kockaju. Čekaj, samo sekund. Ovi ljudi su se navukli na kocku. Alo, momak, skini masku. Ko? Ko da skine masku? Ja? Ti. I sad ne pažim, brate, sad ću samo da završim ovu ruku, brate. To je, ovaj, Jonah, glupan. Jonah. Ne, čemu vrijeđ? Nije glup. Čemu vrijeđ? Nije glup, nego je retardiran. I sam znaš da će pući sve pare od ti. Neću, družiću. Moj ti, ja sam pukao 400.000 ovdje. Imam 56.000 ovih čipova, brate, mogu do šutra. Uskoro ubacujemo aparatić. Jeli? Aparatiće, to su najveće prevare, najveće prevare. Da. Opet, zelete. Najveće prevare. Mi smo uništili ljudi ovaj server. Šta je server? I meni palo bilo. Što to? Ej, o, vlasniće, daj para. Nemam, ja dobijem 10.000, brate. Ja nemam ništa. Druže, ja ispušio 100.000. A znam, a ja ne dobijam ništa od ovog, veruj, brate. Ja dobijam, nijem ništa. Kaj bi Nuga... Deda došao da se gembla. Ništa, idemo. Druže, ja sam 350 na gamdomu jučer. Ljudi, mi smo uništili ovaj server, svi su kockaju. Brate, mene malo zbunja ovaj kazino, znaš? I mene isto. Ovdje ćemo da stavimo da bude izložen neki Ferrari. Ferra. Hoćemo li hostese da dovedemo, braću? Dobar dan, gospodine, dobar dan. Dobar došli. Te. Če nam je body yard? Poli, gdje si? Gdje je Poli? Evo ga. Gdje si? Aj brate, pošalji... Slušaj, evo. E, možda pošalješ na 167, 300.000. Dugujemo od glavne banke. Mamak. Kome to? Ko je to? To je vatrogasac. I da kupi i on jet ski, i idemo i mi da kupimo jet ski. To nam treba, brat. Ko je bro, čurno? 167? 167. Ali ja moram tvoje dugove da je dobro. I na 190 milijon i 300 hiljada. Grupi Twice, u kraju vozi mehaničarske dozvom ovog svetona. Ovaj auto ne znam i da li radi, brat. Ti vozi. Sadi?
Kaže lik, naš sam dobar sultan ispred mehaničarske, on normalno. Ispred kazina, ali to moj sultan. Gazi ga, pit. E, dobar dan, dobar dan. Dobar dan, što nam treba? Advice. Evo me u mehaničarskoj, ti? Stefan K2, hvala za 500 mane puta 2, znači 1000. A, zna brat matematiku, umrš kući. Radelja 1950, sad će opet da iskoči da te ponovi brat na ekranu. Hvala za sub, uplivo ja to defina Radelja. Idemo dalje, igra se nastavlja. Ko je sljedeći? Pavle has subscribed. Pavle, hvala što si uplivo ja to delfina, idemo dalje. Jel se otvorilo? Jeste, evo ga, Pavle na ekranu. Idemo. Zela, hvala za sub. Ljubi brat. Idemo dalje, a? Jel nam ovo full tunara? Ja mislim da jesu. Jel nam ovo full tunara? Evo ga ovo je žuti, brate. Ne znam. Nije ovo moj. E, ovo je sa žutom kosom, kako se zove? E, žuti! Ajde. Koliko račun? Osam, vi paljene. To ti je žari persa. Jel ovo Dado jebot? Ključaj. Gdje si Dado, legendo? Ej, Dado, treba nam opet sultan jedan, ili imaš možda? Pa evo te ga ispred. Ovo je žut. Jedemo, ti svaki dan pljačka sa čestom. Nije tu često treba. Čekaj da pitam u stvari mog brata. Alo, jesmo našli full tuna? A jesmo. Dado, našli smo lagano. Ajde. Hvala ti svakako. Imamo, evo ti ga tvoj. Tu je, ajmo. Idemo samo do glavne da ostavimo moje auto. Ajde. I ta sam, treba i to je to. Tomislav Mladenović, hvala za subscribe. A ovo izme. Kolega, Twice retard. Da, Twice trolo je mnogo, ja ne volim s njim da pljačkam, ali dobro, kako hoćeš. Sad će opet da te pita, gle retard. Brate, a sam te pitao da ga... Ti se lovi. Dobro, a reci mu sad, ne može. Neću, brate, sad sigurno. Vi debjela. Amer Damjanović, gdje si legendo? Rkeslov kaže šta se radi, pičko raspala, gdje si vrate? Trivex, hvala za 100 mane. Znaš kako se zove čoda koji je mali mafijaš? Mini krimi. Brate, ali... Cringe fora. Slušaj, mislim da i u drugoj sezoni imamo kazino, razumeš? Je li tako? Točno, to je dogovara. Kako, ovo će sjebe ekonomiju svaki sljedeći sezone, brate. Pa brate, jebi ga. A da, nisam ih ja tarao da prave. Oni su se zeznuli. Vozi i traži davca, idi. Preslači ili možda. Jođa, ti nas čekaš za presedanje, može? Aj, samo daj sunrise-a. Čekaj, sad ću ga zovem kad stane negde. I ne znam da li treba se popravi. Hoćemo li na radio, ali nećemo se čut na radio, razumiješ? Auto mi je iza, kod glavne, vrati se kod glavne. Evo ga, sad će se pojavi. Evo ga, proveri koliko ima, brate. Daj radio 775. Koliko ima, halo? 52% i 61 goriva. Aj popravo. Evo ti, aj popravo. Jesmo čuješ na radio? Da. Halo, ljudi. Ja moram u gaju bukvalno na 5 minuta ispred kuće strčan što kupim. Aj, taman mi da nađemo, ja ću te nositi. Jel nije problem mi kerjate sve vreme i tamo se vraćamo? Aj, izađi onda odmah. 1, 8, 5. Evo, kerjam sam sada. O, šajem sam kerjam koje budalo. A ko je na radiju ovo? Ko je na radiju ovo, Jođa? 1, 8, 5. Šemso i neki red... Šemso? Ajmo da promenimo mi radiju onda, a? Ajde, 7, 8. Koliko imam, reći? Za Jamesa. Pope.
E, me čuješ sad na radio? Čujem. Uđi na radio 2778. Ušao sam. Ajde, vozi. Gdje je Aron, Sutra. On nikad neće doći. Video pičku i sad se naložio, a tako? Ne. Još vidio na filmovima. Dobro, ajde se prestačimo. Dobar. Ljudi po Marsu, daj ti ne znaš po gradu. Ferra. Ti možeš isto da menjaš stvari, znaš? Ne mogu, vidiš šta mogu. Evo, imam ovo, aha. Ovo i ovo. Do ja. Što je do ja? Ja ne mogu ništa staviti. Ajde sam. Ajde, vozi. Idemo po tavca. Idem sad na pištolj uzde pare din. Aha, nemaš pištolj, dobro. Evo ba. Čuo sam da voliš Toblerone čokoladice. Ko ne voli, brat? Au, pogrešno vozim. Još ti vozi. Kad krene potera, vozi poli. Onda pare dinem za pištolj. Ajde. Taman dok doručujem da gledam i ulazim. Cypara ide glavna oko 3, da znaš. Ima to pasija, ne ja ti točku, daj ne vez. Ne idemo dole, apsolutno ne idemo dole. Čuješ me, popuši mi! E, tu sam. Ima gdje gunshop ovdje? Nema. Jedan jedini u gradu je tamo. Ajde, to ćemo odavati. Ajde, neću odavati. Ma ništa, ako budu gore, sam gori imamo tao. Taj, čuo, sam se deri ako budu cijeli tao ustati. Ajde. Ne znam ko je ovdje. Opa. Sam trebamo na toč goriva i popravljak. Imamo 51% i 88%. Onda sad će uzeti sve. Hajde. Ajme Damjanović kaže, sviđam se ja ribi, sviđa se ona meni. I sve super, ona prizna, ja priznam i nakon toga prestanemo da pričamo iz nekog razloga. Lol. Brate, jebi ga. Život je takav, brate, nikad ne znaš šta može da se desi, buras. Za ribu mora se cimaš, brate moj. Koju grafičku imaš? 2080 Ti. TK10, hvala za follow, ljubite, brat. Daniel Butorac, hvala za sub. Ramo Dedić, hvala za sub. Bacite like i sub obavezno na YouTube-u. Idemo do 1000 lajkova danas. Lagani. I kogod može da dođe na trovo, neka dođe, imate pinovan link u komentaru i evo ga link ovako, sad ću da vam pošaljem. Kogod može, neka dođe. Ajde, tao ti tražim, popraćam kod Zlatarije. Malo nam fali do 60.000 followera na trovu, tako da kogod može, neka dođe. Jeste pljačkali, pita Petar Ičević na YouTube-u, nismo još. Ferra. Nećemo, policija. Nema ih tamo, brate, vidi, jesi kutio sam? Evo ti policija, bolan, jesam kutio sam, sve noj zaustavlja iz ljudi. Ajde glavnom pitaš, ima li za posao nekog, ajde. Puko mi je server, kaže Jođe, možeš ostaviti live na trovu na arenu? E, brate. Alo, ajde posao, brzinski, ajde. Ajde posao, upadaj. Ej, možda nam pomoneš sve jedan posao. Jao, jesam. Dobro, ajmo dalje. Posu, ajde damo, ajde posu jedan, ajde.
Kakav posao, bolan? Ajde, posao plaći, ajde. Nekakav posao, aj, nekakav posao. Ajde, ajde, koliko? Ovaj, brat. Koliko? Ajde, ajde, koliko? Platimo te, pa 20. Ne, 30. Ne, nolet. Zakotski, a ja sponzorišim, ajde, ne brate. Jel može 30.000? A če, kakav posao? Da klečeš na kolenima. Da. Jel volim? Molim. A? Ne. Klečeš! Brzo ćemo završiti, brate, da, idemo da, na Zlataru, ajde. Ajde, ajde. Dobar. Mogu samo nazvat ženu. Halo. Ima ženu, ouu, pa ti si prekosu. To je ženu mi spacio, imam više uslova. Halo. Nemoj ti moju ženu. Ha. Baš ti bom. Reci mi jednu stvar, ti kolega, kako ste juče dobili 200 ove dragulja od zlata? Tips and tricks. Aha, aha. Ajde sad, ajde sad. Samo. Ferra. Ubit ćemo te ako se budeš mrzao. Nemojte, molim vas. Evo, klečim kao što ste rekli. Imate li hrane možda? Imam, kog treba? Na čist da dođem na pola. A vrate, ovo ekte. Malo ćeš se najesti od ovoga, ali bolje ište nego ništa. Bolje ište nego ništa. Startajte, startajte. Jel, jel. Startaj za 10 sekundi, alo. Ovaj mi hoće nešto tu naplaćivat ulaz, ne dam je unutra, šta je svoj? Ma skema, skema lik, recimo da te, skema. Da te pustio pop, to je to. Mada, mada. Evo me, evo me, evo me. E, a zar ne ostane brate auto tamo gdje... gdje... Nije mi ostao, nije mi ostao, nema. Nije ostao, dobro. Sad ću ja ga zovem. Ajde. Dođi malo. Ja se izgleda neće na radio, brate. Evo ti ga pravo ovdje iza ugla, sad će doći. Evo. Gdje da te čekam? Čujem te na radio, evo, čekaj evo, brate, evo. Neko presjedanje je klasično. Zaključanje. Sad će doći. Evo je policija, požuri. Aj sad probaj. Ne može sad, ne može, čekaj. A moraš ti da uđeš, ne, ti uđe prvo. Gle ovo, moguće ovo. To je to. Neće, neće. Neće zato što baguje, brate. Ja isto ne mogu da otključam. Aj, onda idi mi se ču, probajem da ga otključam. Ja vidiš, ništa se ne desi, brate, gle. Šta ga pozovemo Valen, ti ne mogu da uđem u njega. Gledaj ovo, gurac. Možda neće jer držim ovo u ruci. Nemam to veze, brate, se ovdje. Ja, da imamo lice, ja to ubacim unutra, jebi ga. A daj, vrate, ne vjerujem. A, buras, izvini. Čemo ja to ubacim, stani, stavi vozila. Ne može, ne radi, ne radi. Dobar. Onda pičite na freestyle, nek vozi pop, ovaj poli. Kako mogu da uđem, brate, ako je zaključano? Jer je bug, brate. Zovi Twice da ga obije, zovi Twice da ga obije. Ajde. E, aj obije auto vamo, brate, nešto se zezza ovaj sam. Dođemo da obiješ auto. Ajde, drž te ovu. Drži ga ovo. Ajde, drži ga ti, drži ga ti, brate. Sve stremi. Ko je auto? No, nemojte me drži. Ovo je vamo, stara jes. Peče ti. Sad ću sad da ga Twice, odrla, ajmo Twice. Da, ne do bog da si rekao pretao s moj imen, ne do bog.
Najjači. Ko je 20? Da, ko je to? A ta ovdje može slobno LTA izaći, Lotić, nek uzme i sultan, nek sve pobiti. Šta je LTA? Ne može ni on dođi. Ne može ni. Ne može ni, zato što je ubagovan. Ajde, ja ću sam resa zata, ajde. A možeš je zapadniš ovdje? Ferra. Kakav security imamo, a? Šta kažeš? Ma, užas, brate, neće ja pustiti nikog, hoćeš, ni nas. Ajde, šta neće da pustiti? A, security hoćeš našu u kazinu. Hoćeš da ja pozovem? Sunrise-a. Da. Ajde. Da, zovi. Dobro, ajde dođi vam. Pita žena da li sam u redu. Nije u redu. Rekao sam je. Znaš pa smo, nije u redu. Stoji sama. Tako lepa devojka. Oh. Ovaj Panjković je lud, majke mi. Svako večer izlazi. Čuo da umro, ma gledam na Instagramu šta je postao Panjković. Nemam, imam lovačku, ali nisi ti životinja. Jebi ga. Sorry. Dišta, bit ću uslovan da su hamburgera, man. Nemam šta da jedem, brat. Moram javiti da ono dođe. Nema nikog, brate, ja idem malo da se provozim. Što ćete provozat? Tako je stanicu, draž. Jel imaš broj policije? Imam. Pa da nas zovi, sam nas zovi, recoš dođi. Da ne čekaš 50 minuta, pa šta radi, idu u kazinu, gore kockaj se, vjerovatno. Imam ja broj od kunta. Svi imamo broj od kunta. Ajde, vidi, nemam ja, ajde, nazovite. Poredi ekipu, dajem neku zivu. A stižu uskoro, evo, vidio sam. Aha, dobro. Kako si vidio? Kako znaš? I onda ja neozbiljan, Bunja, motor, prvi jak... Kaži žena, šta kaži žena? Rekle, da vama kažem da bolje da mi ne fali plaka s glava. No mi ću od tebe sada utresti, ženi sad ćemo te ubiti. Nemoj. Znači, žena je sad pretjerala, sad ćemo te ubiti, znači... Nemoj. Ti isto kurba... Nemoj me pretvoriti u tepih, molim te. E, Amina, šta si propustila, znači nisi svjesna, ali nema veze, ajde lagana ću prijeti. Nebaj me pretvoriti u tepih, molim. Spira neko motor... Alo, 19.00 dođe, ono? Da, mi radim svaki dan, jebi ga. Mora da se cimaš, ljudi. Gdje da nas čeka? Pa ne znam, to ćemo vidjeti. Možda... Ali ne možemo je... Jer on ne može priča, razumeš? Znači, bit će glavna... Nemoj bandera vaš. Slušaj, moram pas nekog skoka. Gdje će... A, beži. A što ne može da priča na radiju, što je bilo? Evo ne radi. 110 radi, stipe. Da. Što stavio female? Što si female stavio? Bože, sača, možda si travestit. Čite tablice. A pobećit ćemo, brate, na freestyle. Da. Da, mislim, pobećit ćemo. Još jednu dur. Najjača fora. Kyle Cox Clipper, hvala za sam. Račun koji Ivana Tilja, hvala za sam. 47, da. Ajde, postaćete ovaj 10 miliona, ovaj milion.
I gospod Evan, zahvaljam, poslala mi je ono kao da me ljubi. Au, jeste vidio, jesi joj sad sređim curu, zove je, reci vam. Alo, brate. Ti pičaš, Bog, ti, tals. Pa rekao si da zovem. Pa, dobro, šta, sad? Pa rekao si da zovem. Alo, kume, ben vam glava luda. Ajme, lupi Borek, dobro. Ćao, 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 ćao. E, pozdrav, pozdrav, kako je? Pozdrav, pozdrav. Kako je Borek? Aj, ide, ide, kume, pa stane, žimi sve. Kako je on ušao u auto? E, ovo je nerealno koji pijedite. Moja stara tehnika, kube, ubijaš metal, naš kako. Aj, mi smo obili isto i nismo uspjeli, vrate, da sklanjamo. Da, da. Ou, laž, laž, laž. Ovo je zamenik. Laž. Neka, neka zaplenim, ja jes. Inako je to greškom bilo tu. Da, da, greška, dobro. Greška. Jel ovdje Pop dovlačio, kakva vozila svoja? Ko je to? Ko je Pop? Ko je to? Pop Šimi. Ko je to? Mi popušio. Onaj, naš ono kume. Da, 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 da. Žutač onaj kume, žutač onaj, cao cao onaj, naš. Izvinite, samo sekund, zove me mama da dođem na sarme, ne mogu sad se ja. U, daj me sarme. Daj donesi. Daj meni sarm, aj ponesi sarm. Ajde, ajde, če te puštimo kume da doneseš, aj požuri. Čuš. Ajde, ajde, sad ću doći. Najjača fora. Da, da. Ovdje ja nemam masku. Dejan 03, hvala za follow na trovu, ludi, hvala za follow na trovu, ljubite, brat, dobro došli, bacite mane, ljudi, aje, ko ima mana, idite ovako, znači, cast spell, i onda mana, to je to, cast spell, my bag, i nađete tu, ja bih mogao raketu da baci kad su viško toga, šta misliš o Mihajli, riba od Kimija, ne znam, ne znam, nisam je video uživo nikada ovako preko klipova mi delo, okej, okay, okej, okay. Dobar par, dobar par. Čovjek koju školu bi izabrao za ribu, jel menjala školu? Ne razumijem, Amer, sa tom forom ne kapiram šta ćeš da kažeš. Škola je... ona je na faksu, završila je školu. Ono, ne znam da li ćete da me navedete opet na to da ona ide u osnovu, što nije istina. Hvala za mane, Marko 01, hvala ti, ljubite, brat. Kako si, Sari, kako si rođen? Gospodine, nemojte ih vrijeđati, moj život je u pitanju. Šta vam je? Okej, okay, okej. Okay. Kako se vratio to? Kako je vratio to? Šta je vratio? Na glavu kad sam skinuo. Burek, ti si pripremio. Alo, alo, dođi vamo, T, dođi vamo. Vrati, daj mi drakulje, drakulje. No, ja ću. Pa, šta nećeš? Da, da, da. Znao sam, nikad više, nikad više s njim pljačkati. Ja, ja. A ti, Burek, pripremi se ti, Burek, ja ću. Selam alejk. Jesi dobio? Nisam, nisam. Ja sam. Drži, drži tebi, drži tebi, dragulje. Dođi vam. Nemoj talac dati, nemoj talac. Čekaj, Svrđević. Nismo dobili dragulje, daj nam dragulje, brate. To je to, dobio, dobio. Ne samo da dao. Daj mi. To je to, stiglo, stiglo. Tačno sto, tačno sto. Dobro. Jel ima pročema u chatu, kaže Gedoizna na YouTube-u. Imaš na mom kanalu kratkim klipovima gde te Simi isprozivao, kaže urke klip. A bol me kurac, brate. Ti dao tam tu, tam vam uzi. Nije pečo naša. Ajmo, to je to. Kaša. To je to, taman, taman. Dve zlatare, rokamo i spremi se. Nemoj sad da su lijevo kod vas. A ovo, vrat. A ovo je sad da pobjeti šta za freestyle. Ma freestyle, lagani je. Lagani. Oka. Nemoj da kućiš, nemoj, znaš ko je. Ja, zajbo, sam se zajbo. Okej. Šta radi? Da, radiš, da, da, pređem 10, tamo je biga. Ne brisa, Matija, 200, hvala, hvala za 200 mane. Matija, 2, hvala za 200 mane. Mamer kaže, čuo sam čak i da kradeš to... Aja... Jesi mi su novi, novi skokove ili? Ima, ima novih, ima novih. Dobar drift, dobar. Divinus, hvala za mane. Rajko, hvala za 1000 mane, ljubite, brat.
Ko to taj novi skok? Ovako, dječko, pusti me. Slušaj me ti. Krenula potera, ljudi, krenula potera, nemojte da se usere. 883 radiš, čuo? Bacite like. I dođite na trovo. Dođite na trovo da podržite ovaj mjesec da budemo u masteru. E, ja bi mogao da mu dajem info, da mu govorim. Jedan auto samo i jedan motor, dva auta, dva motora. Okej, okay, nice. Ustank, pilo, motor, pilo, gotovo, GG. Neko, GG. Jedan auto isplatio. Vozi dalje. Ali dok se ispravi... dva auta su isplatio. Moraš krenit. Evo ga, auto jedan dole, pored nas. Eno ga, vidiš iza. Dobro, jedan auto samo. Jedan auto, samo jedan Ford. Če ti vidiš Forda? Evo ga, ovo je Ford Mustang. Mustang? Ford Mustang GT, to je to. Jedan motor, jedan Ford. Mustang, izvim. Evo ga. Presjedan. Jođa, jesi tu? Vreme je za presedan. Ma ti mreckaš, druž. Ti si doktor. Nije mreck. Evo vidiš. Unlucky skok. Zaglavio se, ajmo dalje. Nabij mu. Zaglavio se, vozi. Niko te ne prati, ja znaš? Jedan, u stvari, samo Mustang. Motor Mustang, ipak je motor se stvorio. Motor Mustang, jedan auto. Tri Mustang. Još jednu turu. Idemo do 700 lajkova, bacite lajk ljudi na YouTube-u. Rani stream, jedan jutarnji je krenuo. Jođa, jes tu? A gdje radimo to, pes jedan? Ovo je dobro. Bravo. Motor je prošao. Motoristi najbolje voze, verujem. Samo dva motora. Koliko imaš armora? 64. Veća proskočen, jebam u mater. Pravo, to je taj skok. Koga se uradi? Idu svi za nas. Četiri motora nas prati. Koji su oni pidi tu vin? Da, četiri motora nas prati. Znam, ne, dva motora iza tebe, da. Treći casting. Aj se dao. Niko. Motor je isplatio jedan. Motor ti je dole u kanalu. Dva motora u kanalu, da? Isu u kanalu. Pozdrav. Hoćeš bandera? Sad ćemo da ću. Ajde, Jođa, ajde daj presedanje u kanalu, onom dole, u onoj rupi, znaš? Niko. Motor. Pozdrav. Ne, Jođa, nego ono od juče što smo htjeli, ako si gledao plan od juče, znaš ono. Popaj, propali smo dole. Gdje je tačno, koja je rupa? Ispod Arkadiusa dole kad skočiš. Pozdrav. 30% si, 40% si mi skinao, brad. Dobar. Da, ječi.
40% sam je skinuo konta, nije fair, dobro, boli kako. Blej na telefonu. Ajde, idi u rupu, tamo nas čeka Jođa, može? Presedan? Ide u rupu. O, kod Arkadiju sa ono, hoćeš ja, daj ja da vas. Nemoj u vodu da ostaješ sam. Aha, znam gde je. Jođa, ti samo napiši poruku meni kad stigneš tamo, vaš? Daj meni da vozim, bolje. Znači čekaj dole, tačno ono da mi padamo onaj... Nema nikog. U, doktor. Daj da zovem ja Volet odmah. Koliko ovo unlucky, brate. Kako se ovo desi uopšte? Dobro, odlazi. Gdje su oni nestali? Gdje su oni nestali, what the fuck? To je bilo bu. GG. Nije, nešto su odustali izgleda. Odustali, ne želi pratiti. Šta je bilo? Au, ti si pokušaj mi kriv. Kaže, odustali su jer si rekao 40%. Da, ti si kriv. Da, boli me kurav što su me ljutili. Da, ovaj me je stoka napisao. Nemoj da biš, vratili su se zbog komentara. Ti kopši mi leke, dam u glavu s tobom, brate, gledajte, samo reci 100%. Neću ja spati na glavu. Oj je. Čuvratili su stanicu, brate. U stvarno ne stratici, brate. Ček, što su odustali, ne razumem? Jer mu udario lik mi skinao 40%, si vidio kad mi skinao 40%? Da. Ja rekao, a ovo skide mi 40%. I oni odustali kar sam to rekao. Dobro, ajde onda idemo na kraftanje. Odmah vas. Jel može još nešto se krafta na tom kraftanju? Ja nikad nisam napravio ništa sem laptopa, a sigurno postoje neki satelic. Šta je to? Ajde, nijak nas neće gore niko čekat, ali... Ne mogu više gledati sad. Stigla bata. Ja sam joj prošla. Ja ne kontak kada... 12.40, znači prošlo je 40 minuta. Ne, 13.50. Kako imate plat? Prošlo je 50 minuta. Koliko platu imate? 10.000. Ne moš imat 10.000, samo u policiji moš imat 10.000. Pa jebi ga. Pa eti mi imamo. 10.000 platu imaš. A ljudi pišu kunta sam ne ljuti još. Jel normalan vam, brate? Jer vam nisu oni skinuli 40%, nego skok jer je poli udario u zid. A jebi ga. Vidim ljudi, jebi ga. Da. A upala mi ova. Ne, ja već ostavit ću ovako sad uvijek. Blizura se sjeba. Još jednu turu za lošu curu. A večer te je počelo. Ona kraj tebe, ja kraj sebe. Trebalo idem na Music Fix sinoć, baš mi žao što nisam bio iskren. Sjelo sam se. A jebi. Ko je očekivao da neće uspjeti skok taj tvoj? Jebi ga. Jeste, ja se slažem. Ali nije trebalo da odustanu, trebalo je kažu jebi ga brate, nisi ti lepo skočio, udarili smo se u tebe, nismo mi krivi, to je to. A ti mi... Kiko, hvala za 200 mane. Paolo Gamer 1950, hvala za 100 mane. Rekao Kunta da bežite sami. Najjači kutin chat sad... Sad i ne dajte da pljačkaju nikad više. Pobiši nas, beži, ako ima ovdje auto, znači pucaj se, pobiši nas ljudi. I ja, eto ga. Bježi, evo ga, bježi, pobiši nas. Nemoj stat uopšte, samo vozi. Jel' ovo ratna zona? Ne znam, ne pratim više. Bacite like, idemo do 800 lajkova na YouTube-u.
Iza nas ne ide niko, brat. Lagano, lagano. Ja kraftam na vreme. Ako se ne budu pucali ovdje, razumiješ? Ja ću koksu nos i trčim brzo. Slo 3 koksara. Kunte je mogo da zakoči, ali on je full gas u njih. A nije ni bitno, možda i mogo, možda i nije. Istina, ali mi smo ih omekšali jučer kad smo im za jednu minutu visnuli glavu. Sad ćemo, sad će samo plakati jer ih je sramota. Daj mi da se popnemo za auto. To. Da se popnemo. On prekine sve animacije čak i ako se penje. Crafter s dragulje, sad samo klikćeš levi klik. Neki njihov lik iz chata kaže, čuo da nemoj da plačeš, ali lik se zove Imperator FX. No ja ništa nisam ni rekao, to je najsmješnije. Ja da sam na njihovo mjesto ovdje, ja mislim da je fair da, brate, fair je da ne kažu jebi ga, nismo vas namjerno udarili. Jer imali smo i dalje, ajde da je bilo 0% pa da nas puste, barem da napravimo još jedan skok. Drauzines, hvala za sub, ljubite, brat. Nego nam je ostalo, nam je 8% za presjedanje, zato i služi presjedanje kad ti ostane malo. To je to, ajmo. Hoćemo odmah. Šta? Hoćemo banka odmah? Ne, čuvamo ovaj laptop, idemo opet zlatar. Ali pitanje je da će nam dati, sad su ljuti, vrat. Ne može zlatar, ima cooldown. Vrate, boli me kurav što su ljuti. Ja sam rekao jer mi lik jeste skinuo 40%, zabio mi se... Air Max, jer imaš ti, brate, volim ti da uđeš na server da nam daš jedan laptop ili dva da mi prodaš, vrat. Kao jer smo rekli, tačno ja sam rekao da... Si razmišljao klipo je deli, jesam, ali... Nema, pojma, neću ti. Da, stalno se žalite pa im to ide na kurac. Brate, ovo nije za žaljenje, realno. Ovo nije za žaljenje. Skinuli su nam 30%, dešava se. Realno mogu da nas puste ako hoće, ali nije strašno. Ali kada se mi zabijemo u pumpu i oni nas ne puste, to je meni cringe. Nemoj sam da moram kocati. Meni je to prejadno, brate. Ja bi uvek puštao. Ja da sam policajac, ja bi uvek puštao. Punta, postao nervoza nešto. Baš je okej da staviš neki background. Da, treba da okrećim iza sebe još. Imam gold button i silver button. Gdje mi je sada gdje ti pita to? I brate, još neke stvari. Red mi im na mail, jel mi stizalo? Što gažeš? A gdje mi je sunrise? Kod njega. A ti mi... Leš. Hoćemo kazino, a? Ja... A kuđer tamo izaći s manje 5 miliona. Koliko sad miliona imaš, što mi reci? 20, a klub imao 32. Kućio 12 miliona za pola sat. Kad si kocka raspali. Al kao zna trik, važi. Važi. Samo uzima kocka. Ne uzima kocka. A što nisi napravio sve da dobijaš 1% na primjer? Pa zato što ne može, ne daju. Ne da sanim. Imaju. Zato što dođe ovi sindikatu sa setu win komandom. Najjač. Trebamo mi roknu banku i ja ću 40%, on će odmah odustat. Da. Uuu, evo vi ljepoci, daj para. Jel ona puna vrba? Daj para. Ma nemam. Čuješ? E, zavezi me i vidi koliko para imam. E, daj para. Ne dala para. Mrš, niš ljepoca. Majmo mi da kockamo malo. Ajde, idemo pod 15 minuti. Ja nemam udala kocka. Da se oda ulazi. Ne znam, nikad nije. Alo, ajmo prvo sefa. Kucat. Ajmo prvo da sefa, da. Twice. Ej. Aj sam da ti pokažemo vilu. Ova gore, na krovu, jel? Da. Jel novu? Došlo novu. A ti mi. Plush.
Daš. Gdje je ta bilo? A šta je voda ovdje? A jebi ga, bago je. Šta to znači bago je? Šta je to? Koji putevi? Ali si ne znaš, pop, gdje idemo? A vidiš da je ovo lavirint, brat. Gdje me nosiš, moraš njega da nosiš. Hajde ko, hajde. La, ovo je isto. Toma, pazi. Ovo je bilo juče. Či imamo ja laptop, dobro. Čim sam je skinuo, iPhone-om sam snimao, jer ima telo, ko je? Shut the fuck up, bitch. Shut the fuck up, bitch. Alo? Di si mačko? A, brate, gdje si ti kocko na ruletu? Alo? Gdje si? E, me čuješ, e, me čuješ? Evo me, u kasinu. E, si na ruletu? Ne smijem se naučiti. Evo, sad ću doći tamo. Ajde, ajde. Brate, el moram da dižem pare u čipovima, tačnije u kešu da dižem čipove ili mogu s računa da mi skin? Ne, moraš da digneš. A, gdje je bankomat, da znaš? Znam, znam, prati me. Ja nemam blage gdje je bankomat. Vojaž, nova pesma, euforija. What the fuck mi šalje lik. Što je to beba? Op, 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 op. Može, može. Malo da se zasladim. Evo vam. Oj. Dobro, gdje dalje? Evo gođi. Malo si ne vidio, ali dobro. Ja ne vidim makomet. Ovo će dođi, i onda će ti... Šta je momci, ja tako da sam tu odmah, malo se ne vidio, ali dobar je. Dobar, dobar. Ovo će skirat. Ima komelo čipova. Uj, uj, ja sam našao što daš pitat. Alo, baci! E. Ajmo se kockaš. Da se kockaš. Da. Čekaš, ajmo da se kockaš. Da. Da. Ja ne sam, jedin s tom. Sad ću 200 samo da stavim na... Čekaj, gdje je bankomat? Gdje si popuši mi? Da ti pokažu sistem, a? Usam 20 jači, pa. Koliko imaš? 20.000. 20.000? Ja. E, hoćeš čut sad sistem? Čuje 20.000 jedan je što zeš čipova jedni. Hoćeš čut sistem sad. Ajde. Ajde, dođi malo. Slušaj. Kreneš sa 1000, platiš 1000 na crnu. A daj, nemoj me zajebati, kao da ne znamo svi za to. E da, ali nemoj biti pohlepa, nemoj biti pohlepa. I lagano zarađuješ kiš. Ali druže, taj sistem... A vi ste bolesti. Što taj sistem? Ne funkcioniše to tako. Gdje je, gdje je rulat? Kako ne može... Kako ne može funkcionirati? Gubio 10. Evo, evo, baš. Okej. Budem li pao, nekom ću glavu razbiti. Ja imam 20.000 čipa, znači 1000. Evo pi crna, u da bug da nogu slomla. Na plus 2000, 3000 idemo na crvenu. A
A gdje prodajem čipove, znaš to? Pa tamo gdje ih kupuješ. Tamo gdje kupiš. Dobro, dobro, nije loše, dobio za početak. Blago tepka, dobio. Ima ko čipova, molim vas. Plus 10.000, da stavim 10.000 odmah na crnu. 10. Svaka čast, Boriš. Jel moguće? Pa evo, 5 puta prošao. Oooo, gdje ste šefe? Pope. E. 20.000 čipova na crnu ili crnu, reci. A, na crnu, na crnu. Je meni sad došlo crnu. Alo, Popinjo, Ronaldinho, Popinjo, Ronaldinho. Evo ga, brat. Esi pun para, esi pun para. Ajde, Jona, brej. Jona. Pulao sam prvu već. Pun nogu u guzicu, ja da ne bi, sve sam pogubio. Pope, da znaš samo sva auta sam ostavio ti ovdje. Ostavio sam ti ovdje po auto i 500.000 jebeo tigricu, jebuo te, ajšla. Šta je tigrica, Gorane? Evo zelena došla, kune. Palo mi, jebem ti. Palo mi 200.000. Twice, gdje Twice? A Pope, brate, što ga šara ovako, crvena, crna, crvena, crna. Daj trej neki, brate. Gorane. Nemo, brato, ovo kocke nije za nas, mi treba da uzimamo procena svojima što zarade pare. Evo crvena, Bruno, dobio sam 50.000. Zakuni se. Da, idemo, all in, na crnu. Če, 1000 čipova je 10.000, jel tako? Gohone! Da, 1000 čipova je... Bruno, bačio sam. Strolling sam. Crvena, jau, majko ti mi. Sašto, ali sašto sami? Zveš Stralina što bile smo rekli da radimo za lamba, brate. Pokok sve! Uzem svih 2,5 miliona i da stavim na boje da vidimo, brate, da se biti duplo, da se biti duplo ili kurčina. Mislim da ću ovim 500.000 i crko kvar. Evo fulo, kako brate 16 crni zaredom ide? Fafni si ga. Ovo je skem. Brate. Ne mogu vjerovati. Kunem ti se. Alo, Simi, kako su tebe zajbali? Ti organizator ovoga, ti u veći minus, ja da ne bi. Ja sam izgubio. I ovako zima, Zelena, Simi, vidi kako da umrla, brat. Dobro, probali smo. Pope, jel može na kamatu, šta Pope? Tebe šverce ovaj kazino, ja da ne bih nešto fuzdru. Strollingson, crna, sad će crvena, 8.000, ali gledaj sad Jona kako se pare pravi. Četiri puta mi je palac. Izbušio ga ovaj sto za rulet, klienti se. Jona, imamo 16.000, Jona. Imam ja guzicu, ja da ne bih sve sve crvena, gledaj sad to strolling. Dobro, da, ovo smara iskreno. Aj, Blackjack je bolje. Daj Blackjack da igramo, to je fun, ovo nije Blackjack, gdje je Blackjack? Ajme daj. Meni je ostalo 20, ja sam izgubio 20.000 čipova. A bio sam na 30.000. Alo, Šimi, može na kamatu nešto. Mi ti budemo security, ti nama platiš za kocka mođe, kocaš? Ba daj druže, šta ste se navukli ljudi, ovo je sve prevara, razumeš, ti ne možeš da budeš u plusu. Pope, ja sam svaki auto prodao da ti sve ostaje mogu ti nemaš para. Ne možete biti u plusu, sve namješteno. Ma šta ne možeš? Kako, gospodine... Nemam ljeba sad da jeri, sašto? Gospodine, ona čovjek uzio. Čovjek... Kako si ti šklempav u šinu, ovo si otvorio, a ništa ne dobiješ. Ne, čuti, Čona, 100 miliona digao ovdje, pa ti gledaj, brate. Pa dobro, on je digao 100 miliona što imao brda da se kocka sa njima, razumiješ? E, vidiš, sad je pao na 20. Ne, imao je 200.000, brate, jučer. Alo, Šimi, aj pogasi ove kamere da ga dignemo da nam da 20 kocka, 20 milki. Može, iskreno može. Slušaj me, prijatelj puške, braće, vi nema para, mi imamo pičke. Okej, ne, trebaju nam hakerski laptopovi, ako date hakerski, mi vam damo čipove, može? Alo, imamo li hakerskih laptopa u sefu? Sve donesi ako ima, sve. Sve donesi u kazinu ako ima. Sve dali nam. Latka, brate, ne umre se lunja, pošali 500.000, barem. Alo, magare, daj mi taj kada kanda, gobera mi njega da prokockam. Alo, Pope, gdje pa ne skrs, ne od ovoga ništa. Daj taj prokam da ga prodam, daj to okockam. Ajmo dalje mi, brate. Momci se navukli. Evo ovo Blackjack, high limit Blackjack, to ne znam šta je, ajmo dalje. Šta je to? Idem da kupim još malo čipić. Evo ga Twice, jesi pukao pare, priznaj.
evo sad će pare, John, sad će pare, opusti se. Evo ga, evo ga. Čovjek kocka u miru, Bože, pusti ga. Vidi kako su ove naočare speed, zato on dobija pare. Johna najluči lik. Ja ne vjerujem kakve glave. Koliko FPS-a bi imao sa 3080 Ti Ryzen 9 3900X i 32 GB RAM? Pa brate, što je najjače, ja imam skoro sličan, ja imam 2080 Ti, jači procesor od tog kog si rekao i opet imam, brate, FPS oko 80. Ništa spetis. Čim sam je skinuo, iPhone-om sam snimao jer ima telo koje do sada nisam imao. 1000 čipova, evo tako. To je 10 soma. Tako je, tako je. I 30 još čipova da uzmem. I još 300, u stvari, ali može 300? Nemate. Može 300, to je 3000. Neće. Ne. Evo ga, sve sam uzao čipove. I meni se igra Blackjack, brate. Blackjack je fun to play. Blackjack je fun to play, iskreno. Ovaj rulet malo smara. Blackjack mogu da igram ono 5 minuta i to je to. Rulet, brate, odigraš, pukneš sve i to je to. Koliko imam? 1000 čipova. Gdje je Blackjack? Daj mi crvenu, ljubite, brate. No što znate da nema Blackjack. Evo ga, evo ga, evo ga Blackjack, to je to. Dobar dan, gospođo, ja bih da igram malo Blackjack. Dobar dan. Igra TV, gospodine, ja? Ok, koliko ćemo da stavimo? Bet, čekaj da skinem cvaje, ne vidim ništa. Ajde, dižemo na 200 čipova. Place bet. Znate kako se igra, ljudi, Blackjack? Znači, trebate da dođete do 21. Dealer igra isto, igrate protiv dealera. Ooo, do jaja, daj mi još. Dealer dobio ovo, dealera usralo. Šta ćemo? Do, Blackjack, to mi daj, kurbo. Usralo me, ljudi, znači, žandar se računa i kraljica je kralj kao 10 i ket se računa kao 11. Tako da sam dobio. Od kad je otvoren kazino, 80% ljudi servera je tu. Ba, navukli se retardi na kocku, ugasit ćemo. Ajde, dižemo sada bet na 1000. Na 1000 dižemo bet. Ne, to je mnogo. Ajde na 500. Ajde, vidimo. Koliko sam dobio? 6. Dobro, ona je dobila 3. 6 i 8. Ne! Koliko je to? 14. Ljudi, da uzimam jednu, moram. Ajde, daj mi samo da ne pređem 20. Ne! Ladno sam izgubio. Koje sranje, nije trebalo da igram. Sad sam izgubio sve što sam dobio, ajmo opet. Koliko imam čipova? 1150, dobro. Ajde, smanjimo ulog onda. A to je klasika, prvu samo dobiješ, posle gubiš. Sad ću namjerno zato da odigram, da vidite da je namješteno, odigraću samo 10 čipova. Tarik 11, hvala za follow, ljubite, brat. Evo, gledajte sad, sad ću da izgubim isto. 8, užas broj. Osmi se mrzim. 8 i 2, 10. Dobro, nije loše, nije loše. Ajde, daj mi, hit. 16, e sad, stand ili hit, ljudi, stand ili hit. Brate, kako ide, ja igram malo. Ja na 500.000 već. 16, ljudi, na 16, hit ili stand, hit ili stand. Hit. Idemo na mood, idemo na mood. Idemo na mood. 2 do jaja, 18, stand. Stand i on dobio 21. Znaš, brate, sad sam zaradio, 4 puta mi izredan crvena pala, i onda sam sljedeću crnu stavio i sve sam izgubio. Majko, dobio sam čipova, dobio. Čega si dobio? 500.000 ja... Daj, broj računa, 1, 3, 8. Ma, već sam ti dao, da, si 50.000. Sve imam posao 300.000, si normalan popre. Treba mu za kockanje. Kupio sam ti jetski, dva jetski ja sam kupio. Idem ja sada kupio. Pa da, dugovo sam od glavne banke. Glevo, čim sam povećao, kurva mi daj 7. 7, 14, najgore. Ja sam to nešto pljačka moguća. Hit. Nema šanse da dobijem ovo. TOO! Opa! Samo da ne dobije 21, kurva. Imam 20. Ako kurva dobije 21, ima 7. Dobro, 3. To, uzmi čipove, bre, uzmi čip. 600 čipova, 6. Idemo dalje. Blackjack je fun mnogo više nego rulet. Blackjack je zanimljiviji, veruj mi, bre. Sad smanjujemo malo, smanjujemo na 70. Ajde, vrti keš, bre. Što nema donacija? Ima donacija, vrat. Koliko dobijam? Tooo, daj mi kralja. Kralj 8. Okej, double down.
Double down, jel radi? Q mi daj. A šta je ovo, 18 imam. Sto što neće double down? Neće. Možda može samo kad upalatim parno. Skini mask, čovjek. Hit, stand. Koliko ona ima? Kako je ustralo? Fuck you, bitch! Fuck you, jebo sam ti mater, kurvo, eh! Dobro, izgubio sam samo 70, nije strašno. Ajmo sad na više, ajmo na više. Idemo na 200. Pope, ajde dođi vamo, trebaš mi. Evo, sad ću doći, samo da odigraviš ovu ruku. Jele, momce, može li se ovdje pljačka trgovina? To, kraljica, može. Nemoj ovdje da pljačkaš bankomat. To, Blackjack! Mrš kući, kurvo! E, kurvo! Idem poslije te karam tamo u liftu. Izvinite. Smanjujemo ga na 20. Na 20. E, jel vam propadaju karti ili? Na 50. Ne propadaju karti. Koliko si dobio, Pope? Oko 1000, ali sam izgubio 10.000, tiču. 12, dobro, daj mi hit. 16, najgore! Da stanem. Ljudi, da stanem. Stand. Ajde, možda će ona preći. Ona je bastila 100%. Stand, ajde, neću više. Ona će da te izgubi sad. Sad će podijem još pa. Koliko je? To je to, prešla kurva, to je to, ma da, glupača si, je. Karaš se iza ugla tamo za 12 dinara i paklu Marlboro cigara, kurvo. A ja za Trocadero. Okej, idemo na 300, bet. Na stotku, kume. Na 300, stotku, ajde, stotku, nije strašno. Daj kurvo, daj. Jel igraš i ti, brate, a? Igram, brate, evo. Koliko si stavio, stotku? Ja dobio 6, najgori broj, ti 2, dobro. Jaaa. Uuu, ja sam se ustalo, ona dobila kraljicu. 6 i 9, to je 15. Pujeve ti. Šta sad da tražim? Ona bastuje, ima kraljicu. Traži ti košuljicu. Pope, stand-up. Neću da stand-up sa 15. Ma nećeš izgubiti. A ona ima kraljicu, brate, ona ako dobije bilo šta, ona me dobija. Ako dobije bilo šta više od... Uff, ne znam. Hit, a? Čekaj, znači... Riski je, brate. Ja ću da... Čekaj, imam još 9 sekundi da razmislim. Hit, kažu u chatu hit. Šta je chat? Šta je chat? 21! Yes! Šta sad radim, hit ili stand? Halo? Hit, ajde. Koliko imaš, brate? E, zdravo, za tenis. 16, još jedno, najde koga jebe. Ovaj, 21 idemo. Ništa, ja sam zvao da se dovolim, hoću krenem da trenam, pa rekao da dođem. 21 si dobio, 21 si dobio, rekao. Kad bih mogao da dođem, da li da pričamo ili šta? Ajde, digni cash da igram i ja, molim te. Chips, please. Dvije, bi koliko ti digam. Stotku, kume, popi, stavi stotku. Koliko imaš, koliko možeš? Ja, ajde, dođi, ne znam te bankomat. Ne znam ni ja. Znam ja, da ću ti nam pokažem. Ja ti pokažem ovaj. Meni odgovara to, da dođem pa da se mi vidimo, jer je meni to blizu, tako da kad god mogu da dođem, ja bi došao, čisto da... To je to, 500.000, lagano! Odgovara mi, pa može, a šta, tek tada ćemo, aha, ajde može onda pravda. 500.000, nikad lakše zaradim. Tako. Ja joj ću 300 kuna. Ajde, idemo, Blackjack, ajde. Jebem li ti šesticu, ti jebem. 20 year. Može, onda dogovoreno. U ponedjeljak se vidimo, ja ću doći oko 9-10, ne znam nijakad. Važi, vidimo se. Meni nero kort, što je ovo? Kreće na trenerom tenis, nemoj da se neko smeo u chatu. Ko se bude smeo dobit će ban. Nemoj se neko smeo. Jer prošla glavna, bio sam na treningu, nije, tek idemo kasnije. To, kume! Joj, ali ga punim, brate, ja sam uzao lovu, brate, ovdje. I ti isto, a? Isto. Ovo ne budi 100, dođi ovdje, vatrogasac, gdje je Jođa? Ne dobi. Ne da, puno, evo stavi, koliko ćemo sada stavimo? Daj da više. Ne dobi kar. Ja stavljam 200, kume. Ja stavljam 300, idemo na, ide i gas. To, ajde. Idemo, dobili smo bojice, jesi ti dobio sad? Da stavim 500, ljudi, ide 500, ne, 300, ajmo 300. Ja dobio, da, 300 čipova, dižemo ga. Lagano. Ajmo, daj mi dobar broj, dva, sranje. Puje, vem, četiri, užas. Dobro, ti si dobio dobar broj. Trojku ona. Okej, što sam dobio? Kraljicu, ja sam dobio 12. Ja, moram još. Kralji sedam, koliko je to? 12 hit, ajmo. 17, ja stand-om. 14 hit,
Aj, pomozi Bože. 18 stand. Ja sam isto. Aj ti, brate, aj ti, srećno. Još. Idi još jednu. Jebi ga, brate, izvini. Ajde ti, vatrogasac. Ja stand-up, 17. Šta stand-up? Šta treba? Ne razumemo. Ona ima 30. 20. To je to, braćo! Mrš kuć! Mrš! Pojenta je samo da ne ide preko 21, razumeš? Aha. Da, pa znamo. Pa ne znamo. Što me skemali ovi, jebe vam biti. Šalim. Do 20. Stavljam 200 opet, ajte. Do 500.000 stavim. Ne. Stavim. Neću. Čekaj, 300 čipova je koliko? Koliko je 300 čipova? To je 30.000, jel tako? Ne. Ne, 3.000. 3.000. Ja ne dobijam ništa, idemo više onda, dižem ulog. Ajmo na 1.000. Alo. Vatrogasac, daj mi 10 čipova, molim te. Daj mi 10 čipova. Čekaj, sam da ovo da završim sa valom. Ili ti pope ako imaš puno. 1000 čipova, to je žuti čip ovaj. Široko. Ajmo. Ne mogu više igram. Ne, petica mi daješ, kurvo. Daj mi nešto dobro, ajci. 9, dobro je. Auuu, ona je dobila mnogo jaku kartu. Mnogo jaku kartu. Jesi digao? Drži. Daj, što je ovo? Uuu, još. Dobar. Koliko je... Koliko je ovo? Šta imaš? Dama. O, to ti je 19. Piše ti hand. Ja imam dama i dvojka, koliko je to? To može, 20 imam. Ajde, stand. Da hitam. Ovo je zanimljivo, ovo je zanimljivo. Damo i dvojka. Da, ovo je zanimljivo. Hitaj. Ovo je bolje. Ajoj! Vrata mu! Jebi ga, vrate, nemaš. To je to. To je to, ja dobio 2000 čipova, idemo. Ja isto. Koliko si dobio čipova? Dobio sam 1000. To, ja 2000, idemo lagano. Mislim da, 1000 tehnički. Ja kurčilo je, sad ću stavit sve. Podigao sam 3000 čipova, slušaj. 3000 čipova. Kako se ovo igra? Ne, ti ne znaš blackjack. Ne znam, ovo je olivna. Jebem ti košicu. Idemo sada, 500. Ovo ćemo izgubit, već vidim. A vi ti igrate zadnje ili ne? Ti, košuljice, znaš ti igraš ovo? Mala dobiva shotgun odmah, ako ne bi. Aj, malo da ga vratimo sad na 500. Mogu cigaru zapaliti ovdje, pope. Igra i ođa. Da. Osmica, dobro, užas. Puh, bre! Ovo je brat stavio kolonu čipova. Sve je stavio. 10, 3000 dobar. Crveno je to. Nisam sad doma, možda rješim ubrzo. Loše. Au, ovo je moje 13. Hitaj. Ouuu! 16. Znam da hitam. Ja imam jedinicu i peticu, šta je to? Hitaš jedinicu i peticu. 16, imam 16. A ja izgubio, dobro. Šta ti radim, imam 16. Standaj. 16 hit ako imaš muda. Dobar. Hit ako imaš muda. Dobar, 16. Imam muda. Dobar. Ali ne može ona... Uuuu. Da ima ona, ne vidim ja odavde. Hit, bravo, stand. Stand! To je to! Čuti! Imamo 18, imamo 18! Ja padam, gdje sad? Koliko imaš, Jođa? O, imaš 16. Hitaj to! Hito sam. Au, kurac! To je to, 1000 čipova, to je to! Lagana čuprija. Ja izlazim momci, jel dosta, ne igramo. Idemo još. Ne, dosta smo igrali. Daj još 10. Misliš, a još malo, ajde. Ja sam obogatio, ja neću izlazim ja odavde. Jel hoćeš? Ne smijem više, dosta je za danas. Ajde, pičko jedna, bre. Dosta, uzeli smo lovu. Pope, pičko. Ja uzem 500 i nešto ilijada. Sačkaj, Pope, podržavaj me, brate. Sjeda sad. Čekaj da vidim koliko će to dobiju. Jel se vidi kad mi gledamo samo? Oni padaju. Da. Čekaj da stavim, okej. Samo prva perspektiva. Dobro, dobio 5. Dobro, Djordje kralja. Kralj i 5, kralj, još. Hitaj. To je to, ti si dobio 12. Hitaj. Koliko ti imaš, brate moj? Ima 15. 15, sranje, ja bih hitao. Kako? Ajmo, Jođa! Da hitam, a? Hitaj, naravno, nemaš za 12 da igraš. Hitam 12 igre, bre. To je to, bravo. 19, stop. Stand. Aj, vidimo. Reci joj, aj z, fukso. Koliko ona ima? Pa da, ona bastoje. 100 čipova, braću. Ej, ti zeleni. To je to, Jođa. Nisi joj hitam. E, ajmo mi, treba da kupimo jet skijeve, smorilo ovo, ceo dan ćemo ovdje biti. Kupio sam ja. Moram ja kupiti jedan. Idem da prodam ovaj čipa. Gdje Jođa samo da vidi, ovaj prosi. Imaš za koji dan. Daj mi čipa.
Nemam brate, nemam ništa. Gdje je Twice? Twice se izgubio, znaš? Nemo jebate sve, 50 milijuna. Twice sve izgubio, da? Dobar dan, gospodin, dobro dan. Twice sve puko. Daj da puknemo ovo na crvenom svoju. Momak, nema žica. Evo ga muflja. Ja si bare ladit, nisi to ovo. Vidi, spestena sam ostu jebu. Nemam ništa, vrate, ne radi, vrate. 250 počeš doma. Aj, prodaj čipove, vatrogasac. Brate, a evo, 280. Twice! Twice puko se, evo ga, ide po još. Ide po još čipova, e si sve puko. Nemoj pucati, nemoj. Koliko? 20 miliona. Koliko ja imam, 2000 čipova. Koliko para sam dobio? Prodali ste za 20.000 dinara, dobro. Dinara, najveći sam ja, čipovi. Dobro. Prodaj, koliko mi je ostalo? Zvim te, gospodine. E, reci, brate. 500 mi je ostalo još, dobro, prodaj. 5300. Alo, jel tu neko na radiju? Jesam, reci. E, a koliko ti je ostalo? Ostalo mi je još milijun, izgubio sam 24 milijuna. Aj, Twice, mi samo gurni glavu što razvali Twice, još jednom ne gurni. Izgubio je 20 miliona, nemoj ga sad. Čemu tako izdužena faca, brat? Pomer se, buram, hajde. I Kunta je izgoreo, Kunta je izgubio pare, ljudi, 100%. Idemo da trolamo Twice. Idemo da trolamo, čekaj, gdje? Gdje moja devojka? Kako si? Šta hoćeš, jel hoćeš poljubat? A nemoj tako da me gledaš zagladnički. Tam je kuzica. Uzeli lovo u minusu 200k, bukvalno, brate moj, bukvalno. Ma ovaj kazino uništio server, kunem vam se ja, lepo vam ja kažem, ljudi, to je namešteno sve. Meni je 3 soma, ja ne znam, pope, zašto meni nisu digli plaću? Ne znam ni ja, a ovaj, ajmo da trolamo Twice, izgubio 20 miliona, aj ga vidimo da je. Aj, pope, sam slušao, 150.000 zaradim, 4 za redom crvena. Ja, ako 4 za redom crvena, sigurno je 5 crna. Nije, a to je poenta. Ja stavim all in 150.000 stavim na crnu i opet bude crvena, mamu joj jebem. Daj malo čipova. Nemam, sve sam prodoba. Ljudi, što se kockate kad... Evo ga Twice, idite za njim da ga skemamo. Dođi. Samo kupuje čipove. Twice samo kupuje čipove. Evo ga, odustaje. Odustaje, trči. Pitamo, jel treba kredit, Trči, ide da digne još para. Trči za... Kakva budala. Evo ga, evo ga, čekaj, dođite svi, Vuče, dođi vamo, dođi, blokirajte vrat, ne dajte mu da uđe u kazino, navuko se vrat, držite ovdje svi, stani ovdje, blok, ne daj mu, Twice, nemoj igrati više, vrat. Blok. Gar. Twice, nemoj igrati. Idemo. Ajoj. Gdje je Twice? Ovo ja se polomio. Twice, stani brate, stani. Nemoj Twice više brate. Evo ga, ide da kupi čipove. E Twice, nemoj puze. Dođite. Brat, uvalio noclip.
Evo ga, evo ga. Twice. Nemoj. Carry ga, carry ga, carry ga. Nosi ga, nosi ga. Ako me ne daj karte, banovat. Nemoj Twice više igrati, nemoj. Nemoj više. Nemoj. Evo ga izgubi opet. Iza pojima sto. Evo ga, kupujem. E, Twice dosta. Alo, Pope, dođi vam. Ajde, ajde, bro. Slušaj, imam jedan momka da zaposliš, brate. Radio s tamo Jakuzu, prijavnu staru, razumiješ? Aha. Vas, William se zove ovdje. Ajde, dođi sa mnom da ga vidiš. E, čekaj, ovog čovjeka, ovo je moj čovjek. Jel bi... De, de radio, nam burger shot. Da jedemo. Radio... Jel imaš burgere neki? Ja, brate, meni treba isto. Imam. Ja bi ga mogli zaposliti, ono je to nešto. Mogli bi, ali ne znam kakav je. Pa ko zaštitar? Pa ajde, popričaj s njim. Dođi ba, ići će s nama, brate, na neke pljačke pa ćemo vidjeti. Bož. Malo je smiješan lik. Gdje ono smo igrali, gdje si ti igrao, Pope, tamo idi. Aha, Blackjack hoćeš. Jel puko? Jel puko? Ajmo pljačka. Pope kaže mi, kaže, ajmo pljačka te ima Marke više. Ima 85.000, ima 100 milijona jučer. Nemoj ubit će nas, nemoj se smet. Depriš, samo pljačka. Evo ga William, evo ga Vasa. Ej, Twice, časti kuća, brate, dobit ćeš vodu, evo ti voda. Dođemo, ajmo gore po stvari. Evo, od sam što ću po, Twice za te. Ajde sa mnom, ovo treba izbaciti iz grada. Jođa, gdje si ti? Evo ga. Aha, brate, el bi ti išao s nama u pljačke i to? Da. Ajde, planiramo neku glavnu uskoro, mora pasti 7 milijuna. Ajmo gore se dogovorimo, brate, na... Ajde gore. Ja sam svako ovdje se dogovara, nešto bio sa Ćomijem danas, tako da možemo. Ajde, idemo malo. U stvari, gdje ulazimo za ovo? E, kaži veliko. Ali ima kaži, umiram. Skini masku, bravino. Skini masku. Pratite mene. Evo, nemojte plakat. Pratite mene. Druže, ja se ovdje gubim. Šteta, nemam auta, imam. Pratite samo svi. Ajmo na radio 778, na radio 778, ako se neko izgubi, odmah uđite. Ja se ne čujem, džaba sam na radio. Čujemo te. Ne, seri. Gde si sad? A ti si Jođa već ispratio, dobro? Gde je Poližimi? Poližimi i Twice, gde su? Sestona, Muflio, jesi pukao sve? Nisam. E, pozdrav, to snim se. Drži se Muflja, dobro je. Ajmo vam, ajmo vam. Stol kad sve izgubiš. Radilo vi sloto. Brać, a te brat nazad u igru. Gde je Jođa? Ja ne znam gdje su oni sad. Izgubio sam. E, sad idemo vamo. Evo ga, lift. Jel vidite marker? Nije to taj, nije to taj. Šajem se, prank. A bolje tu da smo stavili iskreno. Gdje ste vi, halo? Evo idemo, ulazimo u ovo... Ajde gore. Kod rožaja. Braću, ja ne znam gdje je lift. Čekaj. Možda je vamo. O, tu je. Tu je. Ja ne znam gdje je, majke. Tu je. Gdje, alo? Ođe, dobro, vamo. Čitav kazino, vidiš. A ovi dole se kockaju. Pratite me. Tražim lift, ja. A nije tu, dođi vamo. Ko je vrat? E, možda je vamo! Pope, znaš gdje se uzima, brate, gdje se uzimaju čipovi, tamo je iza. Aj vamo. Vamo, dođi. Nije ovdje, da. E, evo ga, ovo je drugi, ovo je. Pa vamo za mnom. Nije tu drugi. Jeste, dođi. Jeste, to je to. E, sad ne znam. Lijevo, vamo. Ne, nije, vamo. Ja imam problem, ja kad stisnem za radio... Evo ga. Vatrogasac, jel vidiš marker, vatrogasac? Ja sam uzao ovoga, evi.
Neko me. Čekaj, moram te nositi. Ajmo. Vatrogasac, gdje si? Gdje sam u... Ajmo rock to blanku. Aj, vrati se, vrati se u Blackjack. E, znaš gdje je Blackjack? Tamo sam. Ne, dođi kod Dada, tu ovaj Dada u žutom, gdje smo igrali malo. E, to, dođi malo. E, imam problem. Koji? Ja znaš kako da maknem, stavio sam, kad sistem caps, mišić caps lock mi sjedne, ono, stavio sam animaciju na to. Kako misliš? Ne znam, na mišić F3 sam stavio animaciju, ne znam kako. Znaš gdje si stavio radio da pričaš, resetuj to da. I stavi samo tamo. Čodak, gdje su pare od kazina? Pa dobijamo platu $10,000 na svakih 40 minuta. Imaš ti hrane, Veljko? Ima. Kako se zoveš ti iz Burger Shot? Na ličnoj karti. Daj mi reč, daj mi reč. Alo, ajmo džakuzi, ajmo džakuzi tamo. Ajde. Da, napome da je džakuzi. Tu je sef, a, tu je sef. Tu je sef, da. Ovdje zapoštevam. Da, ekstra. Ja ne vidim sef, ladno. Fadil Gefufna. Ako vidite Fadil Gefufna, javite. Ajde. Gdje je ovo? Imaju direktora tamo, čovječ. Evo ga. Kažem poli. Mogu biti sam dva direktora. Nemo. To je to, gdje idemo sad? Williama zaposlio, Williama. Zaposlio sam ovo, kako ti si na ličnoj karti? William Lopez. William Lopez. William Lopez. Kako zato ovaj tvoj? William Lopez. Stigla mi je majko. Luka. Evo ga, zaposlio sam i Williama. Gde idemo? Što u džakuzi? Idemo u džakuzi. Po problemu tamo zgovorimo za... Idemo na Blaju. Ajde. Au, ovdje sad ćemo se izgubiti svi, spremite se. Nećemo, samo desno idemo i samo pravo do kraja. Pa levo. Oni nisu ni svjesni koliko je ovo zgrada. Ja sam prvo pratio na vijesti. Vamo, levo. Jesi znao da, brate, igram GTA već 6 mjeseci. I šta je GTA? I nisam znao, brate, da kad klikneš shift, da sam ti trči sprint. Ne moraš da držiš. Au. Ja nisam znao to. Ne gubeš. Ajmo, skidajte se momci, skačite malo. Okej, ja ne mogu. Šta staniš, ja nisam znao, da. Ne kontam. Znači, kad brate, kad klikneš shift, razumeš, i on ti sam trči sprint. Ne moraš da držiš shift. Moraš da držiš kako ti to sam. Ne moraš. Znači, samo klikneš jednom, jedan klik, razumeš, i jedan klik, brate, i dovoljan ti je da on sam nastavi da trči. Malut. A što smo došli ovdje na pedersku Blaju, ne razumijem? Bukvalno. Znači idemo, gledaj, nema nikakav plan da pravimo. Idemo opet Zlataru, još jedan laptop nam treba za glavnu, glavna pada u 3 i to je to, brate. Do 3 moramo da spremimo još jedan laptop i to je to. U tri glavna, u pola 4 ja u zatvoru, jel? U pola 4 ide glavna u stvari, tako nekako. Koji laptop treba, izvini? Hakerski, jel imaš? Ja mogu da nabavim onaj crveni izbog... Crvene imamo, ne, imamo i crveni i termalne. Ja hakujem, to nije problem, nego... A dobro, traće nam već... A dobro, nije problem, boli da imamo, brate, ljude na presjedanju. Ti i ja smo u banci, razumeš? To da, ti kažem, samo u banci idemo na dvojici. Samo Twice da ne bude u banci, jer on će nas jebati. E, a hoćemo probat ono sa jet skijevima što sam ti pokazio. Da, idemo da kupimo i jet skijeve, možemo i to. Kupio sam ja dva, nije stara fora, ja izmislio, brate. Ti izmislio. Pope, idemo onaj plan. Ne znaš plan. Brate, skačeš tamo na lijevi autoput i dolje u plićak, ako daš jedaš na... Luk. Kucaj. Kucaj unbind keyboard caps lock. Što znači unbind? Ne razumijem. Jel ovo više sjela? Ja preput vidim što se može. Probni admin. Pritisni vuče shift. I da vidiš sad. Pritisni jednom i pusti.
I on sam ide dalje, razumeš? Ne seri? Da, ja nisam znao to. A gdje, ovu izgubit ćemo se. Ajde, skačemo s krova. Umrećeš se normalno. Bude double back and fly na glavu. E, ovdje padobranima i bežimo, brate, za glavu. Ovdje padobran se ne može aktivirat. Može, može, ima dovoljno vremena. Aj probaj. Daj mi padobran i probat ću. Kuri je polik? Kako si? Evo, sad ću ja slobodan let, može? Koliko je lepo ovdje, ljudi, ovo je nerealno. Mičko, hvala za... hvala ti za follow. Saši, brate, sve pare od kazina. Razumiješ, znači, nemoj se zajebati. Znači, hoću 32 milijuna zato što te naštimalo mi voće. Znači, ja sam ozbiljna glava, znači, nemoj da me zajebaju. Brate, namjestili su da ne možeš da dobijaš, nemoj kockati više. Što da kocka imamo 80.000? E, jebik. Imamo 30 milijuna. Za malo da dobiješ, ajmo daj. Ajmo, spremamo Zlatar. Ajde, silazite dole, svi na radio, reci im da ste dođu u radio 7-7-8. Carry me. Ja sam daleko. Koliko seru ove kurve, 14. Kakve kurve? Ove što pričaju. Oni je nevakcinisani, oni. Da. Jeban, jebat, gdje? Gdje, ali imaš ti sultana? Da, nek se godi. Onog istog možemo uzeti. A gdje je on? Ispred mehančarske budeć. Izgoreli on. Evo ga muflja, on puko pare isto. Tvoj moj što smo ti ja pričali. Aj, neko ode gore, po mene na krovu sam. Spusti ih ti, ja sam spustio Twice-a. Idemo, spremamo Zlatar. Aj, rulet, a 200k ako ne dobiješ, banim me zauvek, a ako sve na crno, dobijem voda. Gdje ću isto? Ja izlazim ispred kazina, dođite tu, se nađemo. Evo, samo da skontam, izlazi su ovdje. Dobar dan. E, momci, ovaj čovjek je izgubio ovdje 20 miliona, znate, ne puštajte ga više. Nemoći, više da to ovdje, ovo je zlo. Mama, izlaz napolje, koje su se ponavljaju? Ubit ću se, boga mi. Gospodine Pope, je Bob Marley? Jeste vi direktor ovdje? Ja direktor, da. A mogu ja ovdje nekako imam obezbeđenje, jel? Da, zaposlit ćemo vas. Dajte mi samo ličnu kartu. Pope, to moramo dogovorimo s ovim šefom obezbeđenje. Nema to, njega nema. Šta vozi odvode obezbeđenje. Lucky Luciano, dobro. Dajte mi vi, gospodine, ličnu kartu, vi drugi security. A ko je šef obezbeđenja? Roške? Nele. Ko je Roške? Šta je Roške? Ko je Nele? Stigla plata. Znači, Đuro Palica i Luki Lucijana su security, dobro, treba zapositi post. Lucky Lucijana. Evo ga, Dado, jesi puko sve? Samo treba, čekaj. Dado, puko sve, jesi puko sve? Ja imam 15% na povrat novca. Imao više, 15%, alo, imao 15%. Ma, vi ste bolesti. Ja ne dobijem ništa od vaše kockanja, razumijete? Ja dobijem platu fiksno, on 10.000 prljavu. Čekajte da sve povrat. Ajmo, daj sultanče. Evo ga, ajde. O, to je od Dade. Dado, jel možemo uzmemo sultana? Jel možemo sultana da uzmemo? Evo, sam trene, sad ću. Nemoj mu obijati, ej! Ko je ovo umro? Ko je umro ovo? Ja od ozgo skočio, slobodan let. Ja si lepo letao. Skočio, jebate, ja zaboravim. A, to je taj sultan, može. Ajde, vidimo što je. Ništa. Je li ovo tvoje? Ovo nije moje, lol. Zovim Kaštić, ajmo. Evo Tauc, ajde, može. Ovo je mrtav čovjek. Kako je fino da odgovor skočiti čovječ. Gdje je Poli Žimi? U, doktor. Ne viđen. Čudo ne viđeno, svi obrali će vratiti. Čudo ne. Faj, si imaš da mi posudiš 2 miliona, molim. Račun, ja nije se... Moje biste ispoli mi želji. Ajde, stavi one ovdje, stani ovdje. E, Twice, a mogu si da nas sve izvučeš iz brate bede.
Zato kad si sisa, zato si izgubio sve. Ne, ne, to je karma, karma. Ajde, brate. Normalno. Ne možete se podići zato što nemate dovoljno novca. Jel mogu ja da ti dam na cash? Banci, na banci. A na banci? A uja, minus 1,035,000. Čekaj, pa gdje onda, brate, možeš da se digneš? Na babicu. Al tamo će se dizati 30 godina. Alo, evo ga Čang. Treba nam, treba nam ovaj kako se zove... Reci Twice ono da uradi on magic trick. Da, buras, ne vjerujem. Ne možeš magic trick, tebra, ovo je pravi život. Najjači sam ja. Druž. Gdje su bolničari? Twice, aj brate, izleči ga. Nema bolničari. A ovo je NPC Čang, nije pravi. Jel ovo, ko je ovo? Čang je. A to je tata, jes, to si jebate. Šta radiš? Sorry, su bolnici. LOL, neko te ubio, najjače. Minusa milion, minusa milion dolara. Pa čekaj, tigni ga na onu, tamo, da mi u ruke. Ne može, ne može, u minusu je 1,300,000, mora na banci. Nije u rukama, nije u rukama. Pa ne znam, ne znam. Ja nemam. Treba na banku, druže. Ako ti dam mu na rukama, a ne možeš ti da mu daš jedan minusu je... Kako imaš para? Minus 1,035,000. Kako su u minusu? Zato što meni nisu mog čovjeka odrali, nema ništa. A da, ja ću da pijeti na ruke. Ajde, ajde, ajde. Ma može na ruke valjda, da bre, problem. Moraš do bankova. Ne, ne, imam ja na rukama pecoma, daj meni. Ne, imam ja. Ja vam dao da imam. Ti bi dao, pa ti da si htio da daš, dao bi čovječ. Dođi, a jesi sigurno da može na ruke? A sere bre, Čang bre, treba piše na banci. Može, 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 trebaš. Možeš. Da, da, znači, okay, daj mi 4991 dolar. PG, PG, šta je to PG? Evo dobro plan za pijačku, uleti nije to, nije to, nije to PG, to je... A možeš sad, ajde sad probaj. Ne možeš, nemaš na banci. Da, da, skem, skem. Skem, skem. Ajde, PG, PG. Pa baci ga, baci ga, u rijeku ja ću vam ići. Najjače. Najjače. Ajde, mora na babicu onda, ajde. Znači, znači. O, gdje beše babica, 30 nešto. 31. Znači, znači. Hoće kup lamba, Porsche, daj mi spacini. Oći, oći, koliko daješ lamba? Lambu plaćim 4 miliona, dam ti ga za 2 miliona. 200.000. Ti ćeš ta 2 miliona nama da daš u kazinu, može. Pa da, da, da. Hoćete li? Ne, ne mogu, ne mogu, 2 miliona mi je mnogo, brate. Ako prođe glavnu, oću. Porsche, neću Porsche, neću. Zašto neš Porsche, pa voziš Porsche, jesi glup? Ali, ali, Lambo je bolje, Urusa oću, on ide bro. Aaaa, Urusa oće, fair. Znaš da neko ušće ovaj nije dobio. Ne dobijem pare koje prokockaju ljudi, ne. Dobijem platu 10.000 dolara, što je premalo, realno. Ne, pare mi kocka uzijela. Kako se ovo ti je gemdom, ali na ovaj način. Pa gemdom barem uzmeš 50 dolara u dan, ovako na ovom ništa ne uzmeš. Pa kako si ti uzao 50 miliona, aj mi to objasnije. To ne znam, pitaj, broker. S koliko si počeo da si uzao 50 miliona? Milion. Samo 4, ali no. Ma nemoguće da je uzao 20. Pitaj, Bobija. Možda je, možda je tad moglo, zato što je on provalio neku foru i onda su ugasili sad. Da, da, provalio, da. Ugasili foru, da, pa da. Pa to ti ono, brate, samo dupliraš kog si ispucao. Lijevo vam. Gdje lijevo? Ja, vam, nazad se, brate. Tu? Aha, znam, znam. Sad ga... Druga vrata s druge strane. Aha, druga vrata, ajde vozi. Ti misliš da se ja tebe plašim? Nerviran sam. Sve ću polupat u kući. Hvala ti Pope, dobri čovječ. Ne znam gdje je, ali ovdje? Ođe, evo ga, dižem se. Ali treba je prljavi novci moj za auto babi. Budi tu. On će se diže 5 minuta, koga jebe, nek zove auto wallet. Ali imaš wallet? Nemam wallet, nemam para. Minus. A ne možeš više da zoveš wallet ako si u minus? Ne, ne. Kad su to izmenili? Ima jedno, dva mjeseca. Au, pa da. Pičite vi, neće ja ići na pljačku, aj. Ajmo, ajmo, vozi, vozi. Ili ako hoćeš ti s ubičastim kosom da ga sačekaš, brate. Gdje?
ovdje kod babice, jer on nema para za auto. Da nađeš, da nađemo mi neki auto lokalni pa da ga ti čekaš. Imam ja sam brse, brat. Nema što je za, neće da uđe. Tek na cest će da uđe. Daj da uzem. Evo ti kamion, evo ti kamion. Radio, znaš? Da, da. Ču pokazat fajsim za lune plan. A brate, a mi na glavnu idemo tek kasnije. Bolje da sad uradimo Zlataru što pre. Ajde Zlataru. Misliš, ajde idemo Zlataru. No, free time. Sam gorivo. Gorivo tac. Ja imam pajser. Imam ja pajser. Znaš šta sam skužio? Znači Sultan, nemojte uzimat onaj sa spoilerom. Zato što pada kad skočiš s njim. Pada. Pada, brate, probaj bez spoilera i sa spoilerom, bez spoilera diže letiš. A sad smiješ i sve troje i shift na kada. Ne. Kako nije? Da kažem. Sa spoilerom imaš na dešu, gledaj. Šta radi, sa spoilerom auto i bez spoilera. Znači sa spoilerom ti onak pada, ne leti uopće već. Prije pada. Trebalo je do dva. Znači do dva je trebalo. Do dva tamo mam, iskreno. Bog rekao pravo odporazbalo. Ja tu još 20 minuta i tu je to, realno. Nego me zajebalo ovo što danas imam. A kako ja zaboravim? Što mi ne podsjetiš? Traje sat i po. No let. Ne, no let. Napolje vruće pa je kod nas. Šta je danas sa vremenom? Halo, mnogo je vruće. Idi tamo, idi u sobu. Vruće, ajde beži. Radi nešto konkretno sa svojim životom, najde da bleješ na TikToku. Jesi vidio plan od onih juče što su pljačkali glavnu? Jesam, što su pljačkali s Kikom, brate, vidio sam. Al, mi smo iskopirali sad njihov plan, ali džava, brate. Šta nam treba još? Znači, treba nam talc, i to je to, a? Poližimi će da zabude za presjedanje, i to je to. Dobro se ovo jučer povijelio, brate, sam gledao. Jesi tu, Poli Jimmy? Talac nam treba ako čuješ, brate, talaca traži. Ej, ja sam pored njega, nije našto trenutno u glavi. Aha, on je u glavi, dobro. Opa, stani jedno, trči. Idemo ga pitat za talaca. Još jednom udari buraz, idem iz grada. U tvojim očima. Da. Burger, ti brate ćeš nam trebati možda za presjedanje ili nešto, nema pojma. Ne mora toliko da nas ide na Zlataru. Ti idi brate, ti idi ako hoćeš... Da mu dam ja pare, brate. A ne, ma naći ćemo i talac lagano. Znaš šta nam treba, da spremamo glavnu, brate, da uzmemo... Da ko bude talac? Ne, glupo. Ne može. Ajde, ajmo. Jel možeš napaviti veliko auto neki? Ajde uđe na radio 77. A što bi nas išao liko na... Ma da, trojica nas treba, jedan za presedanje i to je to. Nego, jel imaš ti možda iz burgera, brate, nekog, ti probaj da nađeš BM kupone ili crvene laptopove da neko ima. Ajde, možeš to da probaš. Probat ću da nađem, a ovo kako se zove. Mogu, da li smijem da ju uzmem iz Burger Shot, imam jednog, imamo Sultana iz Burger Shot, samo da ga prefarim. Ma, alo, nije tunovan, ne treba nam to, lagano. Hoćemo tražiti talaca. Idemo tražiti talaca, da. Ajmo tražiti talaca, čućemo se veliko. Ajde. Ja nemam, brate, pištolj. Jel ima neko pištolj? Pa jeste, imam ja pištolj. Pa eto, do sada mi jedan pištolj. Ja ću vas čekati na presjedanju napolje. Što? Pa ne mogu da... neću da blejim u banci. Ja ću. A pljačka banka? Misliš u Zlatare? Zlatare. Šta ručamo danas? Milic, šta ručamo danas? Pa gdje su ljudi? 128 ljudi. Nigdje niko. A? Šta radi ovi ljudi? Su kasino, brat. Ti nam u kasino otišao. Malo ti kasino. Napravi ručak neki. Da budem debi. Što ne bi smjeli, brat? Evo ga. Zakući se. A ne, ovo je naš. Evo, pandur! Reci! Jel treba pomoć nekako? Reci! Pojačavanje! Halo! Reći ti pojačavanje, momak!
Stani, nemaj bež, nemaj bež da... da pravim, ustav, stani. Zaustavite vozilo. Aj gore, aj gore. Ajde, ajde. Što ću mu povećanje? Vrate se u vozilo. Vrate se u vozilo. Ajde, ajde, širo. Sestre, mi babola, ba sestre. Elme, mi babo jeba. U vozilo. Vrate, boli kurac za vaša, mi kažete. Kaj problem? Kome, bro? Au, to je onaj policajč, to ne zna ništa, znam, znam ga. Došao u kasino ovako obučen, ovaj, u patroli, išao kocka, skoro on tkaj zubio. Glači doga se sirena. Ne zna, ne zna, lik je baš budi. Aha. Šta, ko bude čeka, boj? E, burad. Halo. Alo, gospoda, polako. A jebi ga, moraš urivo, ne možemo uvijek polako, nije nikdje. Ja. Moramo u kazinu gore da kockamo, bura. A ne možeš, bura, da kockaš, jebi ga. Prošao si kroz dva crvena, ondje si divljio na cesti, jebi ga. A jebi ga. Može malo pozaći kaj savraća. Može, može. Vozač koji savraća, ne imaš oba ili? Ja imam sam vozač. Nebitno, eto, hajde daj. Ti si neki puno pametan da li za. Policajac, vidjeli smo ko si šta si, nemoj se mogli. Nemoj se mango pirati. Da, da. Tako je, tako je, tako je. Demo sam dokument. Dovu sam ti, kome sam dovu? Isi meni dovu. Meni si dovu. Mogli smo ti sve potkazili. Pa moraš izaći iz vozila. De, de, de. Jaaa, evo. Tako je, Lutko. Lutka moja, ba sestri. Eto ga, hvala Bog. Hakim, da ovo je. Paša, nisi opet meni dovu dao s nekom dole unutra. Kome sam? Ne znam, boga. To, to, to. Uuu, Ademir, Ademir, Ademir. Pa vidimo se, policajac. Može jedna kazna, brate. Piši, nemaj kazna da bi. Iako sam izgubio 32 miliona, piši, ajde. Izgubio sam 32 miliona, neću onda, hajde. Neću onda, hajde. Jesam, boga, piši, piši, ajde. Neću, hajde gas, gas. Ajde, hvala, ajde. Ajde ga, ajde ako sto što izgubio gas. Kako se sustra pička jedna, a? Ja ga te uspicam. Uuu, hvala čuda, hvala! Ne, seri streamujem, braća moja kovjet. Da je ti svoj svoj. Fajs, kada sam posljednji put nekom ovako uradio auto, nikad. Gorivo, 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 onda nemamo ni talca, jaaa. Evo je glupost, kaj sad ćemo negdje možda u clothing shop? A presučen si, samo talca traži, ajde. Karlo, hvala što si prešao s YouTube-a. Ne možeš ti izrištat volke svoj, ovo je put salto. Evo ga, evo ga! Ne, ne, otiško, otiško, otiško. To sam vodi u glavnu. Ma u glavnu, ako ne uđe... Braćo, ako nam ne daju da pljačkamo glavnu već sada... Keri ga, keri ga, keri ga, keri ga, nosi ga, nosi ga. To je ovaj stanovnik. Evo ga, izde, evo ga, izde. Iza, iza, iza. Nije stanovni. Je, iza ti trčao. Ajde, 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 evo ovak, pucat ćem, ulazi unutra. Dođi vam, los. Odi za komunikaciju GPS, ajde, samo sjedaj, brži. Svi! Gorivo. Gorivo zatara. Mene znaju, brate, moram se prezvući. Ne znate niko, ajde, daba se. No, me, brži. Ahmed Damjanović spamuje, drugi pot piše poruku, jebate pogledao sam klip kako si mi pričao da si išao kod druga da jedeš.
Drago mi je što si im uspeo, imaš sve, hvala Bogu. Hvala ti. Daj, popu da pobignu. A pročito sam prvi put, nego nisam stigao da iskomentarišem, brate. Opet ti voziš? Ne, ne, ja vas čekam i ne znam ko je pop. Ja vozim, ja vozim, ja vozim, ko je pop. Šta to? Pop filter. Na drži je zidim. Šta ti? To je to. Nesi da, nesi da, ne, ne. Lagano, lagano, on može svakako da popravi. Mi ne utičemo na njega. Znači, ozi. Boje, boje. Ajde, ajde. Uf, popravi se u roga, Amis. Ali nije ti se popravi auto? Ne, nije, u D3 je. Popravi. Ali nikada moraju se izrazu kad popravi mehaničar. Da. Šta? Kada popravlja mehaničar, svi moraju da izađemo. A misliš da je tako, a? Pa znam da je tako. Vozi, aj vozi mene, vozi mene do pauka, ja idem da pokupim. Dobro, ja ću izaći ovdje, zovem Wallet, ja vas čekam na presjedanju, to je to. Ali popravi ga prije nego što ga napuniš, jer ti se restovali ti gorivo. Ček. Iskoč! Izlazite svi, izlazi. Ja ću idem ljudi tamo da kupim ovo. Samo da mi ne zabode ovo sranje. Da kupim jet ski. Dignemo pare taman. Na traci jesi mi. Jet ski se mora kupiti, to je za glavnu pre-OP, brat. Prejake, majke mi. Podignite pare. Koliko je jet ski? 150.000, znači stavis, dižemo 100. 150 mi, dižemo. Gasa ću usta, ja. Nemoj, molim. A 150.000 je mnogo, brate, ali ajde. Koliko imaš na računu? Pa evo piše ti 260.000 363.493, znači 263.000. Neko je već došao ovdje da kupuje. Jesu zaključali, jel oni tryhardaju? Gledaj koliko tryhardaju, what the fuck? Kako ljudi zaključavaju auto? Ja se nikad ne sjetim da zaključam auto. Meni je bukvalno 20 puta ukradio. Opljačka na Zlatara. Au. Ne znam te koliko. Ajde nazovi onog... Ne znam te koliko. Ajde vid nekako da možeš riješit ovu. Ajde. Ko, ja? Jet Max, Dingy, ja ne znam koji su ovo brodovi. Ajde vidimo, ne. Jet Ski, Sea Shark, ej to mi treba. A Brod Top Tropic, nemam pojma šta je. Kupi vozilo. Evo ga. Ne znam gdje se parkirao. Aha, malo. Revo 3 meg, hvala ti za 150 eliksira, ljubite brat. Koliko košta jet? 150.000 sam dao za njega. Evo sad malo. Mislim da ne može da se tuna, ljudi. Mislim da ne može.
Još 150 eliksira daje Revo 3 mag. I još 200 eliksira daje, brat. Gdje je moj auto, gdje je moj auto? Hvala za 100 mane, The Borna, hvala za 100 mane, Crnogorac 198. 1918, obavezno bacajte mane tako što... Oua, sam skočio na glavu, a voda mutnija od Dunava. Obavezno bacajte mane, idite cast spell. To je Amerikanac. Što si smoren? A brate, malo sam smoren zato što... sam skapirao da moram da idem danas do reloga, brate, za loše sam se organizovao i onda jebi ga. Ovaj, i ne možemo da pljačkamo sad trenutno ništa. Jeste rešili, Zlatar? 1500 eliksira, moj brat! Tražim utos od Dragulja. Šta, šta? Ako ovi ne riješe gore, ovi više stile, onda ćemo tražiti utos od Dragulja. Može, može. Vatrogasnac je tu? Revo mag, hvala ti za... Ko je ovo, brate? Hvala ti za sub. Jebote, ko je ovo, brate? Revo 3 mag. Call of Duty Mobile. Thanks for the sub, man. New month grinding and vibing plus cheesy. Thank you for the sub, bro. Thank you for the sub, man. Thank you for hot dog, man. Thank you very much, bro. Oh my god, 10,000 mana! From Revo 3 Mag! Thank you very much, bro. Thank you very much. I love you, bro. You are the best. And I hope we can play Call of Duty one day, you know? Thank you, man. Thank you very much. No way! na spavanje, bro. Go to sleep. Što da ne znaš ni naš jezik, a pričaš nešto na engleskom? E, ne sceni. E, čekajte da prvo moj, ovo je dobar skok. Odavde na autoput. Ovo je... Oooo, clean! A me ustralo, braćo! Ovo kad bi uradio u backstab. Dobri security je rade. Aj, pišite GG, svi GG za ovaj skok. GG u chatu. Šta radi security? Pa blej tu malo. Pa ne, ovde traža mi da platim, znaš da ne radim ovdje. A, reci im samo da radiš u jacuzzi već. Ovaj skok nije za GG, ovo nije za GG. A ne znam brate, jebi ga, troluju. Doći ću ja sada im jebem sve po spisu. Sad ću dođem brate. Ajo, Chad je full ride onaj prvaj. Legla plata, legla plata desoma. 1.55, računajte sljedeća plata je kad. Ljudi, pišite! Znači, morate zapisivati da znamo na koliko ide plata. Zapamtite mi 1.55, ljudi. 1.55. Mora se dići plata na 30.000, po meni. 30.000 za vlasnika kazina je fair. Kad je bila prošla plata, ljudi, je znate? Pinujte, pinujte ovaj, pinujte to u komentaru, 13.55, nemojte ovako ružno, nego 13.55 je legla plata i onda da se zna, sljedeća bi trebala da bude za 45 minuta ili 40, tako nešto. ...12.40 je bila prošla, jesi siguran? Nema šans. Da uzmem masku i to ima, pa ne ruzi glavno ne. Ne, ma ne, lagano, kasnije ćemo to. Dođenje. Dobar dan, šefe. Dobar dan. Ide ja dao zapast. Jel prave probleme ovdje, retardi? Pa prave, kaže, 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 da ih reketiramo. A čekaj, jel vi znate da oni mogu da uđu kroz onaj ulaz tamo? Koji? Ja sam ušao kjese. Koji ulaz tamo? Dođite sa mnom, dođite sa mnom. No ja, van komat. Jel može suđi odavde, ne?
Ne može, poznamo. Ja skemo. Ne, znači može niko proći. Da, ja skemo. Ja mislio sam da može odavde negdje da se proći. Probat ću ja da nađem neki ulaz pa ću vam javiti. Možno. Kažu šefe da ju reketiramo. Samo reketiri. Jel ide Zlatara, Twice? Ne ide, ne možemo, neće niko. Aj piš ti tamo. Ili nas zove, reći da dođu, ajde. Šefe? Ko je šef? Ja ne znam ko si ti, druž. Ko si ti? Ko si ti, druž? Ja sam Burger Shot. A, ustro sam se promenio s jodeću. Da. A, reci. Lisić je to, ali treba da dobijem ili? A, ne znam. Šta će ti, lisice? Pa ne znam, vidim ovi imaju. Ma nema, lagano. Trebam nešto da radim oko kazine, ili? Pa brate, možeš ako hoćeš da služiš ljudima ono, kao pomoć, znaš, da ako budeš tu. I brate, da dijeliš malo čipiće ako hoćeš. Čipove ono, da prodaš nekom i tako, da ne voriš se cimaju. Ali prodaješ im za fair cenu, kupiš ih ti, brate, 1000, 2 i prodaješ. Prodaj im za malo više, znaš. Šajn se. Gdje je rulet? Ja se izgubio. Ovamo. Da, vamo, sad znam. Daj link za arenu da gledam na kompu. Nema, brat, nema linka, mora upališ TV. 13.55 legla plata, sljedeća u 14.45. Ne znam kad je sljedeća, ljudi, ne znam na koliko minuta, to moramo da vidimo. Uuu, ali ovdje je svetlo. Slušajte, ljudi, koliko se nervira na ruletu. Security, dobar dan. Dobar dan. Ubit će me žena, ja! Nemoj te se kockati više, nemoj. Jebem ti kazino, ti jebem. Kakva skama on je. Evo, sad ću ubit. Evo, idem skvatiti. Ja sam tvoj security. Da. Ti si šef. Ajde vidimo šta rade ljudi, kako igraju. Eee, popuši mi. Jesi dobio? Dobio sam jedna kita. Koliko imaš para ti, popuši mi? Na rukama 4000. A u banku? U banku 270. A recimo ove ljudi gore što su oni kao panciri, brate, šareni, bjelo celo... Fare 420, hvala za sub. Dobro, oni su security. Dobro, oni tvoji ljudi su faktički zaposleni. Dobro, to te pitam. Nemoj ubijati. Ne da ubijam, nego, brate, da ne uzimaju para ljudima, brate, a nisu tvoji konta, što ne sme, brate. Da, ma skemaju. Da, to ti pitam. Strela, aj sa mnom. Ajde. Samo da nađemo gdje je Blackjack i tu prolazimo, evo vamo ne. Management, to nam treba, management. Ne, nije to taj management, ima drugi. Slušaj, znaš kako ćemo da roleplayamo, slušaj. Kako? Šta je roleplay? Ne znam šta je to, slušaj. Ovaj, po režimu ima ovaj security svog, a ja sam tvoj, može. Popuši mi. Ček sekund, halo. Aj buras, piš, molim te, znači. Evo, ušao sam na Discordu na pomoć, ali nema ništa. Ajde. O, pali ste opet, bro. Sorry. Discord. Aj vamo, dođi vamo. Tražimo Blackjack. Ovo je rulet. Evo ga vamo, dođi vamo. Polako sam provalio ove, brate, kazino. Ogroman je mnogo. Popet. Ko me zvao? Jel ove se šeširu? E. Šefe, pita gospodin za posao. Ko je rekao? Nema posla, druži. Nema posla. Ma nemoj svako da me pita za posao, peši, boli me kruca. Jel ti strela, vidiš marker ovdje u liftu? Da idemo gore. Vidi. Jesi šta riješio? Nisam, čekam i dalje, evo pišem. Reći ću da. Jel možeš da provjeriš nekako da li možemo da pljačkamo Zlataru, pošto piše da je već kao opljačkama i nešto i neko da resetuje skriptu, a neće, nema nikog tamo, vrate. Da li je moguće?
tu Twice isto tamo, brate. Napiši o njima. Kako se zovu ljudi oni za security, ja se sjeća neko? El Chapo nije... Pozdrav. Pozdrav, ko je tamo? A šta, čuda je zabalo, nešto zbagalo, jel? Nešto je zbagalo, da, i neće da se restuje Zlatara. A svakako nisam ni siguran da će policija moći da dođe, pa zato da ujedno i pitamo da li može i da restituju skriptu. Đuro Palica i Luki Luciano. Aha, okej, okay, ljudi, hvala vam. Đuro Palica, Luki Luciano. Sad ćemo nađemo. Evo ga, Luki. Dobro, i Đuro Palica. Jesu išta? A, evo me na Discordu sad, čekaj. Ajde. Tetkica, lo. To je to, brate. Idemo. On ti si moj privatni svoje... security. Da. Najjače. Vamo. Gdje idemo, dole? Da. Pa ovaj tvoj brat ima... svoje privatno. Aha. Jel imaš ti pištol sprema da ih upucaš ako krenu na mene? Nemam. Aj jebika. Aj vamo. Opuši mi šta misliš da ove auti pred benzina premestimo ovo god garaž? A ne možemo jebika, svi parkiraju kako hoće, ne možemo, teramo ljude, brat. Pogledaj, Makedonac se ne skida, jesi ti bolestan druže, namešteno je, izgubit ćeš pare. Ja ne znaš što kaš. Evo došli su. Kocka prokleta. Ajmo. Ja stigla Murija? Došla je. Hoćemo tražit uslov. Ne znam, je li neko tu na Discordu? Ma tražit ću. Da. Jel može se restati toj skripte ili šta? Evo, pisao sam ja na ovom, kako se zove, Sineru vam, vidimo. Jel tu Gogi, brate? Ne vidim ga, ja. Georg 33, hvala za pizzu, 200 eliksira, ljubite, brat. Ljubite, lebrija tvoj. Dobrodošli, uživajte, hvala na saradnju. Zaposlio sam vas, moci, vam iskočilo? Da. Moram da, samo, a ne mogu odmah da vam dam drugu ulogu, zato što ne znam da li piše tetkice ili šta god, ono... Da. Promenit će obezbeđenje za nekih 10 minuta. Možeš meni. A šta si ti, šta tebi piše? Tetkica. Tebi mogu, ali jebi ga, nisi mi rekao, promenit ću ti postavljaj. Gdje samo reći koji ćemo radio, evo tetkica. Ajde, radio 757, može? Ajde, polako, gospodine, polako, vrati si gore. drži ga, palica. Ja sam tvoje privatno. Stanete, dobar dan. Oj, evo ga, moj brat Sone. Gdje si pope? Te vrat. Ja treba sultan. Ne treba još. Jel ti došao da kockaš? Malo, brate. Namukao se, brat. Čekaj, da kažem security, ja te puste, dođi. Normalno, mene puštaju. Ja sam u kolega. Brate. Gospodine, vi stanete ovdje. Jesi ti palica ili si ti Luki Lucijan? Palica. Palice, pusti brate ovog u roze, on je dobar je, brate. I ovog ovde, ovaj je sa mnom. I ovaj je s tobom, brate. Aj, pusti momke, moj drugo. Aj, srećno, moci, lep sprajit. Umorio sam se dok sam mogu uhvatiti. Pustite, ako kažu šifru, šifra će da bude gefufna. Ako kažu šifru, pustite. Gefufna. Eto, pustite. A to je moje prezime, bolj te. Da, znam. Gefufna, ako kažu, brate, puštate ih, jer Gefufna je naš kod. Dobro. Ako me neko zove, razumeš, pošto me zovu me ljudi, kažu kao, brate, koji ovaj security neće me pusti, ja ću i reći njima, samo im recite Gefufna i oni vas puštaju, razumeš? Pa sad, to je to. Ajmo, prolaz, šefu, ajde. Šimi, zanima me, jesi to... I'll catch you later, bro, enjoy your stream. Thank you, Revo Gaming, thank you for donations, thank you very much for the elixirs.
Elixirs, yeah, I mean, I appreciate it really, and I tell you, yeah. Thank you very much. Ajmo, ajmo, strela. Pozdrav, pozdrav. Čekaj, da budem ja, a ne već. Čistoš. Jeste rešili skriptu? Evo vam piše njima, kog se ne javlja još, koga nema da ih što resortiraju. Aj, oče, vidio se. E, reci, brate. E, imaš koji čip da mi pozajmiš Olino, sam pukao sam odmah. Ha, nemam, brate, ja ne upravljam čipojima. Neki dinar na banku da mi pošli miš. Nemam ništa, brat. Imam u stvari da ti dam malo na banku. Koliko ti treba? Nema veze. Koliko god možeš. Ovo je dobar skok. Dam ti, pa nadam ti 5000. Može, dosta. Šta, dosta, glupane? Dosta, ajde. Nećeš vada i to pući. Hoću. Dižeš ga na 10 pa na 30, jel to? Normalno. Ajde, broj računa. 158. 158, ajde. Ajde, ajde. Koji smo radio, e? 7-7-8. Ona je Vasa ili Williams, kako hoćeš, on je policaj što ti je svaki skok ispratio kad si stao na šine. Da ga pitaš kako je. Da ga pitaš ko je, ako se sećaš. Možeš da mi napiš pištolj? Pištolj ti treba. Da, da. Imamo u sefu jedan, mogu, brate. Ajde. A šta će ti... To u kazino, a? Pa, brate, moram da imam. Kao security? Pa radim u kazino. Pa da, da. Imam lisice, samo nemam pištolj. Ajde, čekaj da dignem pare. Ode. Jel' tu neko na Discordu? Tu smo, šta treba? I dalje niste restovali, šta bi? Šta treba? Da se resetuje skripta za... Da se resetuje skripta za Zlataru. Zašto se resetuje? Pa zato što su zapale skripta i dalje stoje da je... I dalje stoje da je nedavno opljačkana, a mi smo pljačkali jedini pre nekih... Kao njegov privat. Ne znam, brate, sat i po dva. Ne, pre dva sata smo pljačkali. A cooldown sigurno nije dva sata. Jesi vidio što te Juka isprozivao, kaže kao vozi se neki Porsche, a streamuje na trovu. Mislim da me nije isprozivao ozbiljno, isprozivao me iz sprdnje, ljudi. Ali, znate šta mi nije jasno? Juka je sve vrijeme u fazonu, nemate hleb, ne bi imali hleba da ne streamujete na trovu, nešto. Čekaj sekund, pričam nešto. I brate, to mi nije jasno, ljudi, zašto on to toliko forsira. To je kao da neko sad radi u banci i dobija ono platu 100.000 dinara mjesečno ili 1000 evra šta god. I lik radi kao, ne znam, na selu negde ono, ore njive. I taj što ore njive zarađuje 30.000 i kaže, ti druže da nema banke, ti ne bi zarađivo ništa, kao, ne bi znao nikada da radiš ovo što ja radim, ja orem njive, kao, what the fuck, ko da je bitno, druže, ono, ti radiš svoj posao, ja radim svoj posao. Mislim, isprozivaju kao sve streamere na trovu. Ja streamujem na trovu i vozim Porschea zato što sam provalio da na trovu laka lova i dobra zarada, razumeš? I što ne bi streamao? Ajde, vozi u policijsku da uzim dozvolu. Ajde, za šta? Za oružje? Za pištolj, da. Pa kako kad imaš dosije, brat? Pa da, može mi daju, kao smirio sam se u ono, i ti si tu kao šef. Neću ti dati, ne lupaj se, dobro. Sti bolesta, nemoj mi da uzimaš ovo, ne. Dobro, ajmo dalje. Jeste li opljačkali Zlataru, evo? Mi smo jutro opljačkali jedan. Halo? Halo, ko je? Jesi riješio tamo? Pa neće da resetuju, ne znam zašto, ja me na Discordu kaže lik, ne moš. Pa ne pita nek dođu, onda tražiš ovi uslo 100 dijamanata. Policija nije došla? Pa nije došla, došli i otiš, nema već 20 minuta nikoga. Ajde, sad ću opitam onda policiju. Mogu da resetujem, znaš, ja sam nisam da se rodi. Možda resetuješ? A ne baš. Punta neće se javi. Dolazim, hej policijo.
Ne znam, napisao sam sad na pomoć, ali ono, vidjet ćemo što će biti. Al znaš koliko traje to uopće posljednje pljačke? Ajmo trgovinu, ba, samo što restart. Ajde. Ovi koji su sa mnom na Discordu ne mogu da restartuju. A znam, dođe ti pomoć ja. Evo i došli, ajde. Mogli bi ti i ja, brate, da tražimo dobre skokove za presedanje. Ajde. Slušaj, i mogu da ti pokažem onaj kod policijski. Znaš što ti pokazuje? Ne. Ajde, sad ćeš ček da napravim gorivo i da popunim auto. Ajde, očede, vol ride. Probat ću posle, što one... Ovi se samo pucaju, brate, ludi su ljudi, majke. Kunta neće da radi policiju, nego radi A dužnost, on je isto batalio, brat. Al dobro, probat ćemo posle. Čodaja će se vraćati na Panamu. Pa, brate, ne znam, iskreno ne verujem. Ako nastavi ovako da bude na revoluciji, neću. Meni se na revoluciji sviđa, samo me nerviraju poteri i pljačke, vrate, gde ono, ne ispoštuju pravila. Ali kapiram da bi isto bilo i tamo. Vidi tu vin. Šta si uzao u gun shop? U gun shopu, pištolj. Pa daj mi. Evo, samo sekund. Evo ga. E sad, mada ti i ja mreckamo bankomate, a? Pa nemam pojma, a? Mada. Vidi ovo. Da ti pokažem taj skok. Ko je ovo sa mnom na Discordu, jesi ti Turšija? To je ono sam kanj. Ja. A čekaj, jel su i dalje ostavili da... recimo, meni je glupo ljudi na revoluciji što ne može da seta niko sem Lisice, Gogija, Bobija i Sanina. Užas. Znači, to je najgluplja ideja koju su mogli da stvori ikad. To je što policija izbacio. To je toliko glupa ideja jer ja dok dobijem brate od nekog admina da mi seta, prođe 3 godine. A zato što je bilo puno abuse, da razumeš. A da, ali abuse je, onda ko abuse banuješ tog admina i to je to, brate. Evo, Murija. Pa ajde, rađe. Evo ih, evo. Lagano, ajde. neće nas. Što si rekao? Najsti njega. A treba naći. Najsti njega ako možeš, da. I poslije će kaže ja nisam ovo, ja nisam ono. Ima tako ono, možda on misli da nije to veliki abuse, ali na primjer možda samo se sebi neku malu glupost. On misli da je baš veliki abuse i jebi ga. Vanredni restart ide u 14.20, WTF. Za 3 minuta. To što treba ti se vrati. Ljudi, tamo posle tsunamija možete da pljačkate zlatar. Ajde, idi do kazina da nas tamo... Ma lagano, stižemo mi, brate, još bankomata da roknu. Za par min. Eno ga, motor, možda sam potiskim. Georg 3-3, hvala za eliksire, ljubite, brat. 13.55 legla plata. Kad će nova plata, ljudi, na koliko leže to, baš me zanima. Nikog ne vidim. Se opet žalio ovi čado nešto. Da. Šta je sad bilo? Propale mi kroz sef 3 termalne bombe. Oći to. Kad će se poprave ti sefovi, samo propada nešto. Ne, pojma će. Ko nam je tu? Turšija? Gogi. Jel Gogi tu, brate, negde? Ma nije, rešili smo Gogi i ja to, on mi je setovo, dao mi je to, nego, brate, ja bi da se to popravi.
Rebo Gaming, thank you for Leon Lime, man. Thank you very much for 5 elixirs, you know? Thank you. What the fuck? Yeah, thank you for 5 elixirs, yeah. Thank you. Revo Mag, thank you for another Leon Lime. Pozdrav za chat, ciao mama. E, znači dođi, moram... Brate, lik ima kazino i čuka bankomate, bukvalno, brate, skemo me san ljudi. Šta? Šta? Ovi na kazinu uzimaju 10 miliona, ja dobijam platu 10.000 na svakih 60 minuta. Jel ima da se kupe meci u Avu? Ima. To. Je to lepša polovina čode u pozadini? A, još uvijek nije otkrivena face reveal. Uskoro ide. Ajde dođem se pokažem. To je bilo! E, opet se žali čoda na tebe, Vukadinec. Znači, volim te. A ovo nije Murija, a me je isprankovao. Prankovao me, ja mislim Murija. Jesi izustavljeni? Vukadinec, jel mi možemo da pljačkamo, ali znaš? Što? Kako da znam, brate? Danas nisam tu. Danas mi je... Bolimo. Nisam nije. Idem sad na tekmu, brate. Ja idem, brate, na neko slavlje, brate, da se odšim neko piče. Ne, dolazim, brate, sad gledamo Srbiju, Luksemburg, idemo jaj, brate. Ubio si Sunrise, a? To je dobro. Badnjak! E, reci. Kad ćemo kolazići? Nikad više s tobom, mrš! To si isto jedno. Hapsiš me, a ja udaram u pump, nikad više. Dobro, a hoćeš sa mnom igrati? Kako laže, brdo je. Zašto sa mnom, bre? Nisto. Zašto ne sa mnom? Zato što ste u PD-u, vi ste svi poboleli. Uđi u vodu, ajde. Ne možeš biti u PD-u da budeš normalan, ne možeš, jer ti istripuješ da ti je ovo pravi život i vi ste svi tryhardujete mnogo. Kupi bre, ba ja! Jer ja! Drži kazino, brate, pljačke bankomate, re? Zato što kazino mi daje 10.000 dolara na 60 minuta, razumeš? A ovi imaju 50 miliona, neću ovako. A meni daje 7.000 batice u PD-u. Čekaj, samo ti meni reci, jel pljačkaš i svoj bankomat u kazinu? brate. Brate, slušaj mi, sutra ćemo da nađemo ti i ja, brati, penzioner, eto. Ne moram Vukadinca zvati. Penzioner streamuje, jesi vidio? Natrovao je sad live. Ne seri. Da, nisi vidio? Ne seri. Bravo, bravo, daj mu reklamu, brate. Brate, lik, znaš kako igra, brate. Čekaj. Kucu je u stvari samo penzioner i zaštiti. Ma da, evo kucam. Brate, da ti pokažem ja moje highlightovi klipovi kako sam igrao. Vidi ga, ide gas. Opa. Nisi igrao kao ovi nikad, buraz. Znaš kako igraju. Ma daj druže, ne spravo. Zato što ovi momci su baš ono competitive, razumeš, igraju... Penzioner ti je treći u svetu, treći u Srbiji. Ja sam, brate, moj sam rešavao 4 lika, brate, i to... Slušaj šta pričaj, okej, aj ću ti, molim. Boga mi, brate, znaš ako sam igrao igricu tu? Kaže, ja sam bio u fejzu, ja dođi mi da izvrištim kad čujem šta priča lika. A dobro, to je sprednja, brate, ali boga mi šta sam igrao, brate. Imao sam 2.46 imao KD, brate. 11.000 kilova, 4.500. Koliko vinova imaš? Imam oko 90. Ovi momci imaju 700. Ti toliko gameova nisi bio u top 10. Ali ja nisam igrao 4-5 mjeseci, brate. Duže, jel ti ja nešto kažem? Ja, taj penzioner, Marconi i neki Facebook streamer smo igrali, celu godinu smo igrali, brate moj, kad je bila korona, sedali smo, u kući smo bukvalno. Isto. Brate, igrali smo, on je lik koji je treći u Srbiji, znači, veruj mi, ja i on smo uzeli win, nas dvojicu smo uzeli, valjda igrali smo quad, brate, uzeli smo win, brate. Razumeš, toliko je dobro, njima 18 kilo, ja sam imao 9, toliko je dobro lig, brate. Ja, sam i meni isto. Ali što najveće, od penzionera je bolji... 20 kilo po gameu, Vukadinec, lažeš. Boga mi, imam slike, burazero, ti pošto je sliku kad sam imao 29, 27 kilo, 28 kilo. Ajde, daj sliku. Nema šans. Čekam. Instagram. Čoda, zašto ne igraš na Pandori? Šta je to Pandora? Ah!
pozdrav. E, čao, čao, čao. Gledajte kako driftam, ljudi. Gledajte doktorski drift. Doktor, au, fail. Ugasio je, ugasio je, brate, ovaj, muziku. Ko? Ma, brate, penzioner, ugasio je, ne može, ovi tvoji došli, brate, isfalovali kanal i znaš sad idemo non stop, mi ide, ono, za, kao, dobrodošli, razumiješ? Ha, da, da. Gledaj Instagram, popili. Ajde. Ovo je jedna slika, čekaj. Halo. E, Turše. Ej, pozdrav, pozdrav. Facebook adinac, 20 kilova. Ne, seri. Jel' ovo Vin bio? Pa jok, vrate. Koji si ti tata, u stvari? Čekaj, imam sliku gdje sam imao 26, 27 kilova, sam onda nađem, ja to, kome sam ja to poslao, brate, od ovih mojih što igram s njima, samo sekundu. Ovaj mi je od 17, ništa to, ovo sam solo igrao 17 kilova. Se kurčiš u kadinac. Ma, proziva pop, brate. Proziva. A Turši je i Vukadinac dva ista lika. Bukvalno. Da, da, da. A jesi gledao ovo pa popili? Gledaj ovo. Ajde. Ništa nije stigalo, ajde nemoj smarati. Evo stiže sad, gledaj. E, pogledaj sad. Jel bio recar čuda? Da. Uuuu, koji shot. Brate, aj z. Ko je snimio ovo? Ja, brate. Kako što snimo telefonove, si ti bolest? A na Sonyu mi replay, brate, ne mogu snimat preko Sonya. A na Sonyu ti igraš? A igra na Sonyu, a evo se. A Sony, a ništa onda. Nemo onda nam je jasno. Da, da, da. Onda nam je jasno sve. Nemoj, brate, da, nemoj ništa. Ja ste, nemoj, onda, onda ništa, onda ništa, onda nam je jasno. Ne, molim te, brate. Onda nam je, brate, jasno. Sve nam je jasno. Popet, šaljem ti još jedan snimak, brazer moj. Sam se. Inače, sam bio najbolji snajperista na Balkanu. Da, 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 važi, važi. Baš ti verujem. Brate, Sony je ono, razumeš. Druga priča. Dok ti ne uzmeš miš, miš, dok ti ne uzmeš miš. Ma kaki, brate, ma kaki. Koga mi? Kak ja joystick, kad uzmem ruke na Sony, druže moj, normalno, ja, ja ne znam, igram na joysticku ništa, buras. Ne, ne, ne. Ne, ovo je policija odmah, nisam ni krenuo bankoma da pljačkam. Stream snipe, stream snipe. Kako je znao, kako je znao? Moci. Šta vam ću reći, aj z. Ajde, ajde. Ma, učite li igrati, kada idete, posi. Dobar, ja pa dole, mrš kući, policajac. Mrš kući. Vukadinac, ako hoćeš da igraš s ovim ekipom? Hoće, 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 hoće. Ne, ispratio me policajac, kakav tryharder, kakav tryharder. Alo. Ajde zovi ove na radio da dođu, ja nemam njih ukovi ovaj. Za, za zatar? A evo, tu si, tu si, tu si, tu si. Ajde. Što? Alo. E, gdje si? E, ja me gajbi, brat. Šta
radiš? Streamujem do još nekih 10 minuta, tako nešto, i onda idem u relog. Dobro, i? I onda poslije toga zastreamujem do tipa pola pet. I onda poslije toga vjerojatno idem da blame na tenis, tako nešto. Dobro, ja imam brate, da vam neki neki snimanje, brate, pa reprim s tobom za ovom ako bi mogu, brate, ja sam bolje mi sero nego sam desetićom. I ja bi ti se vratio večeras, ako tebi nije problem. A Bura, što mi to radiš? A problem je te, brate, posle onoga neću više ti dajem, brate, jebi ga, mislim, ono, ti si sam kriv, razumeš, nemoj se ljutiti. Ja te neko pitam samo, ako ne možeš, Ali, čekaj, a što ne uzmeš 80D? A brate, lakše mi smije sve, ali bolje da ne uzmem na Aero da snimam, nego na Aero, brate, znači na Aero. Jer smo već, ono, sad kada što da bi opremo da vezam. A ako, brate, A ko te zvao? Ogi koji? Ogi na tekiva, znaš što se. Dobro, jebi ga, ne znam, brate, pa ono, istima je nekog drugog, otko znam. Pa nema koga drugog, uopšte, znaš. Ajde, jedan čan. Jadan Igor, brate. Dolazim, hej, policijo. Naše stvari samo. Šta? Što? Pa zato, boli me kurac da se naljeti. Ono, jeb, mislim ne boli me kurac, ali ono, bolje, neću ublažen dečak, to ja zna iskreno. Pa dobro, ali da treba i da ne treba, ja mu ne bi dao, to ću reći. Zato što mi nije vratio prvi put kad je rekao i nije zna, ne zna čovjek da isp... nije prvi put, nema milijon puta, ne zna ispošto dogovor. Halo, čujem, dobar dan. E, treba čim šifru za kazinu da mogu ljudi uđe. Šta da? Treba neka šifra da se uđe u kazinu, a znaš što? Kako šifra? Gefufna. Aha, okej. Okay. A ko pita to? Aaaaaaah, jel tu poliži mi, oni trebaju da beže sad, ja moram da presedam s njima. Da vidimo da je to. Koliko se loži ovaj Vukadinac za galupan, da ubio 20 ljudi iz tripova, da je najbolji igrač na kojoj ljudi. Je li došla policija? Kako napreduje? Halo, test. Džar ja god. Koliko me nervira što ovo moram ovako da listam ovo, brate, uff. Šta listaš, gdje je tvoj stream, šta listaš? Aha. Telefon. Šta čekao bih? Ne gledam šta listaš, rekao Buras, 30 godina mi treba dok nađem broj, ako imaš 20 kontakata dok nađeš, brate, samo klikaš gornju strelicu. I ono za dragulje, kraftanje, brate, kako je moguće da ne mogu samo da ukucam 100 dragulja, nego moram 100 puta kliknem levi klik, to je užas. Da, jebate, to da. Mislim da se to rešava nešto za sljedeću sezonu, iskreno. Sasoni, brate. Zakucaš u pumpu, eksplodira sve, to je isto sranje, ja bi to ugasio ljudi. Kad će pljačka? Ide sad. Nema strele, strela me skemovo ljudi, jeste vidjeli, uzo mi pare. Lupi strela, samo izašu, sad ću na jacuzzi da ga isprozivam. Uzo pištolj i otišao retard. Neću. Root
rutinski, rutinski. Čekaj nas na 349 bloku, kaže Poližini. Ajde da vidimo gdje je to. 349. 346. Tri četiri šest, tri četiri sedam. Gdje je 348, nemam blage ideje. Radio 778, dobro. A gdje je 349 onda jebate, da će oni da padnu. Tako gdje je? Ne mogu na mapi da nađem 349. Jel vidi neko od vas ljudi u chatu? Evo ga 350, ali gdje je 349, blage nemam. Heliodrom. Koji heliodrom? 348. 3-4, ovo je 3-4-8 i 3-4-8. Ne, seri, ima 2 3-4-8. Aha, 3-4-9 je ovdje. Gdje smo mi eksplodirali. Najjači. Ladno, postoje 2 3-4-8. Ne mogu da verujem, ovo sam sad tek vidio. Ovo, i ja isto. Evo ti 3-4-9. Da, naš. A ne, to ti je kao, 3-4-8 ti je to kao jedno, znaš. Pa nije to kao 2, nego kao, kontam da je to vjerovatno kao iz dva dela, znaš. Dva dela, pa to, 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 to. Da. Jeboti. Juče sam, brate moj, radio live 13 sati. Ne, seri, ideš u gol, jel ideš za taj gol? Ma idem, pičku materu, ako dođem do silvera, brate, ne grindaj mi se, a ono, daš. Ne, mora policija samo da bude fair i to je to. Dragi gledalci, upravo gledate kako vlasnik kazina pljačka bankomate. Nemam šta da radim. Ma dobijem platu 10.000, bre, glupost. Mora se digne to na 30. 20. Ne, 30. Au, brati. Evo penzionera u chatu. Penzioner ne zna kako notifikaciju da isključi. Izgubio se. Penzioner kaže hvala ti puno. A zašto hvala ti? Nisam te ni raidao. Nije, nego kako si rekao, tako je tvoji ljudi su otišli tamo i zapratili kanal, znaš. Kako ti radi, Lenax, kako ti radi kad streamuješ, brate? Baš me zanima. Sigurno mu dobro radi, on ima dobar komp. On zna da ima dobar komp, ali brate, uzmi njegove podešavanje, veruj mi, ja sam progledao kad mi je čovjek dao podešavanje za Warzone. Ali on me namestio i opet je sranje, meni radi ovo. A nemoj da se eraš, brate. Da, brate, ja imam Instagram 10. Šta treba? Koja ti, brate, grafička imaš? Check second roleplayers. Prevoz dok? Aha, izvinzi. Shit. Ode ja. Kaže, može prevoz, ja krevo da pljačkam na koma, to kaže, shit, ode ja. Čekaj samo. Da, on mi je dao neka podešavanja, kaže 70-80 FPS, a to je malo, brate. To je malo. Ne, sad ću ga radi ući. Ne znam, mnogo je zahtjevna igrica, iskreno, brate, baš je glupo koliko je zahtjevna. Mislim da su i preopteretili s tim silnim nekim update-ima i s tim glupostima, brate. Ali je riskantno dolaziti kod pumpe, sad se plašim da ću. Samo da se slučajno ne zaletim jel pumpicu. Test, jel ste krenuli? Trebamo tebe, brate. Poližimi, reci mi kada ja da budem, za koliko da budem na lokaciji? Pitaj ga ti, pošto ga ja neću. Budi odmah tamo, nije on tu na radi. Budi odmah tamo kad. Što odmah? Čekaj, ajde sad čekaj nekih 50 sekundi, možeš da se vozate malo. Jel on čuje mene? Vatrogasac. Evo samo, reci mi koliko imate goriva i armora. 77, armor 85 gore. Dobro, imate ih još, taman da je opljačkam bankomatić. Ja pljačkam bankomate, čemu to ljudi, čemu to?
Što gubim vreme na ova stranja? Majke mi, ne znam šta da radim. Okej, okay, ja sam na lokaciji za 20 sekundi. Ma ni mi bježimo sa freestyle-om, burac, to pođe. Ma da, vi ćete pobeći, ja sam tamo sa svaki slučaj. Ma nećemo ustati. Mi pada, to pada. Ok, ja sam na lokaciji kod heliodroma. Sve je spremno. Ajde, ja sam tu. Da, ja da popravim auto, a? Da, na 349, čekam vas na heliodromu. Dolazimo, dolazimo, dolazimo! Dolazimo! Što mi puča, što? Ponos, ponos! Nemojte, nemojte, ne možete, ne možete, ne možete, ne možete, ne možete, ne, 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 izlazi. Upadaj. Dolj. Šta je bilo? Evo ga, evo ga, dobar, dobar. Evo, pop, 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 za malo, za malo. Pod mene su dragulji! Ne seri, na jaja! Nisu, nisu, brate, nisu, uloži policija, da idu za malo. Krivo, skrivo, skrivo, skrivo! Tu, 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 imam dragulje, imam dragulje! Ima nas, to, to, to. Imam dragulje! Sam ima nožio! Kakvi debili, mre! Ja sam ti rekao, to je pod mene dragulji. Bježi, bježi! Viš koliko su glupi. Ja ne vjerujem da si ti prešao, znaš kad bi ja prešao ovako? To je to, moji dragulji, moji dragulji. Mi pobegli, mi pobegli. Pobjegli smo, pobjegli smo. Sad tu lijevo, lijevo. Pobjegli smo. Tu nas vide, vide nas. Da, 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 ovdje smo lagani. Jeste pobjegli? Da, da, pobjegli, pobjegli, pobjegli. To je to, ime jest. Au, sam mi sjebu! Svi, jedno auto, brati, da mogu ući ovo šta ljudi rade? Ma nije, ja viko, ja viko, da su dragulji kod mene i oni za mnom. Kakvi debil. To je dobar fake, dobar fake. Prošli su tamo, bravo. Okej, okay, okej. Okay. Nemojte odmah da preradite ovo. Jel se puše gore možda, a? Šta, šta si rekao, Twice? Jel se puše gore gdje se prerađuje? Ne znam, ne, ali ako odete odmah, ako odete odmah, uletit će vas. Evo ga, prošao je, prošao. Ma neće, niko da lazba, ne vidi šta su radili ljudi. Ravno iću, ravno idi u tuna. Ajde, ajde. Da, ovo je bolji štek, ja nisam ni vidio. Tu ti tu ga ugasi. Ja mi ćemo sam gore otići provjeti, to je to. Ma idite na muda, na muda, odmah. Ma ide, boli me briga, pa jebe. I spremite sve za glavnu, to je to, onda ja dolazim oko 3.15 i krećemo na glavnu, može? Twice, ćeš ti piti tu? Da, da, jel ideš ti izgrada sad pitati? Idem, ovaj, idem, ali al se vraćam na TV za... Znači, na TV-u sam oko 3.05, 3.10, dolazim u grad opet. I brate, idemo na glavni. Ma mi smo pobegli, to je to. Reši.
Šole Peder, hvala za follow. M. Jakobušić 99, hvala za follow. Idemo, ajmo. Onda je Peder, hvala za follow. Skema me, lik. Brate, sam mislio odavde skočeš gore na ovo. Mislim da ne možeš. Odbilo ovo. Kako si ti uspio da presedneš, brate, koliko te sere? Jer znaš kad bi ja ovako presio? Nikad, te izvod bi mi odmah. E, zato što si ti popušim, ja nisam. Da. Jebote, ovo je, ovo da ja ću si, uvijek da budem za presedanje sad. Ti budi u banci, ja ću budem na presedanje. Da si ti... Da si ti ovaj ti, onda bi izvadili svi tezer i pucali. Po meni niko nije opucao tezer. Pošto sam nebitan lik, viš. Tebe try hardaju, ali ozbiljno te try hardaju. Baš bolas. Gdje da se presvuče negdje? Ima kod nas da se presvuče, ja mislim sad. Sad ćeš da viš? Viš da ima, viš da ima marker. Ajmo ovdje. Ja, što meni nisu povećali plaću? Ne znam. Moramo namjestiti to. Dobro, uvačiš Jana, sinu. Pozdrav, pozdrav. Gefufna. Gefufna, dobro. Gefufna, mamo, mama. Bio sam na to na prednosu. Kaže, bio sam tu uzro se lik. E, ovdje imaš da se presvučeš, čekaj da se... Čekaj da mi, e, ovdje možeš da se presvučeš, brat. This is chain. Stvarno može. Pope, hoće nas drugo i zovu policiju ovdje, znaš. Što? Pa, Chang malo prebio lika, znaš. Da, ubio ja lika, znaš. Next, što? Neksi. Pa lik nije htio pati ulaz, ja ga bezbol palicom. Tako, tako. I smiješ, ja pitao, Vukadinica kaže slobno. Pao, pozdrav, gdje. E, di si, kako je? Au, au. Ništa, otišao sam ja, brate, idem da ostavim. Pope, ajme zapusti što. Pope, da posti ovog lika samo ako može. A, ne mogu sada. Evo je plata! Evo, ja dobijem 2.45. Ček, kad je bila prošla plata, ljudi? 13.55. Znači, treba da prođe 13.55. 50 minuta. To je 50 minuta, na svakih 50 minuta. Užas, užas. Scam. Ne znaš matematiku, sad vremena, brate. Sad je 14.45. Ne kontaš ništa. Ništa, ne jasno. Ne mogu sad, moram ići. Znači 50 minuta je ljudi. Alo. Na svakih 50 min. Ti ću šut poslije onda, a? Pozdrav. Da, ja dolazim malo kasnije. Odlično. To je to ljudi, hvala što ste gledali. Ajde, hostovat ću nekoga ko će ići sa mnom na glavnu banku, zato što najbolje je tako. Da bi gledali, ali ostanite uz Arena eSports, ja idem sada odmah tamo, vi ostanite uz njih. I ajde da vidimo jel Vuk streamuje, recimo njega, on će ići sa mnom sigurno na glavnu. Trovo pe... ne, raid mi treba. Evo ga, Vuk, ajde vidimo se kod njega, pozdrav svima, hvala što ste gledali, voli vas brat. Evo ga, poslat ću vam link u chatu i na YouTube-u, tako da dođite tamo i ide glavna oko 3.30 da znate, tako da nastavlja se stream. Nastavlja se jako. Glavna, dobro. I jao, čovječe, ajmo.